Profesor dr. Milovan Bojić, direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, rođen je 13. marta 1955. godine u Kolašinu, u Crnoj Gori, od oca Milije, načelnika vojnog odseka i majke Dragune Drage Devojačko-Vlahović, domaćice. Ima dva brata Milivoja i Dubravka. Odrastao je u Gornjem Lipovu i do osnovne škole, kasnije gimnazije u Kolašinu, sa ostalom decom svakodnevno je pešačio punih 11 kilometara i isto toliko nazad. Od dva jezika u školi, ruskog i francuskog, odabrao je francuski. Časovi su bili popodne, pa je kroz šume išao sam. U šali ima običaj da kaže da je tako postao neustrašiv. Uvek je bio najbolji đak, pobeđivao je na takmičenjima iz raznih predmeta. U slobodno vreme voleo je da čita knjige. Kaže da je važne pisce čitao u pravo vreme. Na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu završio je osnovne i magistarske studije, specijalizaciju interne medicine i doktorirao, sve sa odličnim uspehom. Jedno vreme radio je u Zavodu za zdravstvenu zaštitu studenata u Beogradu, zatim u Kliničkom centru Srbije. Od 1992. do 2000. godine bio je direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Posle 17 godina na sednici Vlade Republike Srbije 28. septembra 2017. ponovo je imenovan za vršioca dužnosti direktora Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, a za direktora ove institucije imenovan je 19. aprila 2018. godine. Profesor dr. Milovan Bojić iz prvog braka sa suprugom Vesnom ima dve ćerke, Ivanu koja je lekar i Bojanu koja je sudija. Iz drugog braka sa Draganom Bojić ima sina Filipa. Sa osjećajem prijatne treme i velike odgovornosti prema visoko preosvećenom mitropolitu Amfilohiju, koji meni, negdašnjem čobaninu sa Savine Vode, nenadano i nezasluženo ukaza počast, besedim vama, dragi moji Kolašinci, o Svetom Savi, čoveku Vaseljene, toj najvrednijoj čeli iza koje su ostale košnice pune slatkoga meda kojim su se hranila naša deca do dana današnjeg. Presto ga je čekao, on ga nije hteo. On je nešto novo duhom zavoleo. Dame i gospodo, na Savin dan srpsko ime je najslavnije na nebu od svih 365 dana u godini. Tada se na nebu Serafimi i Heruvimi sve sile nebeske klanjaju najsvetijem, najboljem i najvećem Srbinu Svetom Savi, tom Serafimu i Heruvimu srpskome, tom anđelu roda srpskoga. Na Savin dan klanjaju se svi sveti apostoli Hristovi, prvom srpskom apostolu Svetom Savi, jer se revnošću kroz propovedanje Hristovog evanđelja izjednačio sa svetim apostolima. Kroz njega su nas, Srbe, upoznali sveti apostoli, ti najznamenitiji ljudi na zemlji i nebu u rodu ljudskome. Uz njih je stao i ravno apostolni Srbin sveti Sava. Na Savin dan klanjaju se svi sveti mučenici na nebu, svetome srpskom prvomučeniku Svetom Savi, koji vekovima i vekovima, evo, pati svaku Srbinovu patnju i muči svaku Srbinovu muku. Na Savin dan klanjaju se i svi sveti isposnici svetom srpskom isposniku Svetom Savi, jer je na zemlji ostavio evanđelje skraćeno, post i molitvu. Kraljević odbegao od sveta, iz raskoši carskog dvora, bos, sa nepunih 17 godina u kamene vrleti Svete Gore, da se preobražava kroz post i molitvu,
preobražavajući sebe tako iz Kraljevića u svetitelja, iz velmože u podvižnika i Hristovog prosjaka. Na Savin dan klanjaju se svi sveti otci i učitelji crkve, jer je sveti Sava dostojno i dosledno ispovedajući Hristove zapovesti i iste ispunjavajući, nastanio samoga Hristosa u sopstvenu dušu, pa je tako mogao uz apostola Pavla reći: ja ne živim, u meni živi Hristos. A tamo gde je Hristos, draga braćo i sestre, tamo su svete misli, sveta osjećanja, sveta velika dela. I koje je to najveće i najsvetije delo svetoga Save? Pa to je što je Srbima dao jedinog istinitog Boga, Gospoda Hrista, a podariti srpskome rodu jedinog istinitog Boga, kada oko njega urliču i halaču bezbrojni lažni bogovi, pa to nije samo delo, to je sve delo. I iz njega izviru, od njega potiču sva ostala slavna dela naše istorije i našeg naroda. Da si specijalista interne medicine, kardiolog, dugogodišnji direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, to svi znamo, ali da si tako dobar orator, besednik, to je malo kome poznato u široj javnosti. Evo, malo čas čusmo, pa šta je to? Kakav je to dar, Milovane? Pa ne bih rekao da sam, da je to malo kome poznato. Dosta ljudi me čak i po tome zna. Neretko bi se dešavalo da kada se dogodi neki, da kažem, desi se neki događaj od posebne važnosti, ili sam bio u prilici ili bio u porodici, onda rekli: ajde, to će Milovan. Bilo da je to radost ili žalost i tako dalje. A taj sam dar, kažu da ga nose ljudi iz tog kraja odakle potičem. Mislim da do tog dara se ne bi opet moglo doći ako ne čitate, jer čitanje je osnova svega. Književnost je ta koja vas uči i podučava. Taj saznajni i vaspitni efekat iz nekog književnog dela koji postičete i u sebi samom, ti likovi iz književnih dela koje prelamate kroz prizmu neke svoje unutarnje ličnosti, oni vas bruse, kale, doteruju nekako vašu reč, a osim toga, onda i sami vidite, ako niste umeli da slikate ili pevate, onda vi to možda možete da opišete rečima. I uvek sam voleo ljubitelje reči, ljubitelje književnosti, uvek sam čitao, imao sam tu sreću. I evo još jednom prilike književniku Miodragu Bulatoviću da zahvalim. On je, spajajući metar ili kilometar pruge Beograd-Bar, našoj gimnaziji u Kolašinu poklonio svu lektiru, i ja sam imao to zadovoljstvo da budem određen od strane direktora naše gimnazije, čuvenog profesora Milutina Bulatovića, koji je opet bio profesor književnosti. On je to završio u grupi Antuna Barca u Zagrebu. On bi mi dao da ja te knjige razvrstavam, da budem neka vrsta bibliotekara, biblioteke u osnivanju. Ja sam sve te knjige čitao. Da, ja sam gotovo jeo tu literaturu, a onda sam imao i dobro, što kažu u mom selu, memoriju pamćenja. Pa sam onda ono što mi se dopadalo čitao i po drugi, treći put. To pamćenje, to upamćivanje i posle toga njegova upotreba kroz svakodnevni život, koji posle toga nije bio ni malo lak, jer svaki pravi život nije ni malo lak, to je jednostavno uticalo na mene da povedem računa i o svom izrazu. I kažeš, ja sam književnost. Ja sam, pitao me jednom Dobrica Ćosi za to, slušao je kada sam se opraštao od našeg istaknutog kardiologa, profesora Dejana Boškovića, onda me sačekalo
na kapi groblja i pitao ko si, šta si, odakle si. Ja sam rekao, našalio sam se sa našim velikim piscem, očekivao sam da ćete vi da govorite pa da se najzad vidi ko je bolji, ali od tada smo proveli godine zajedničkog druženja, besedništva, rasprava o književnosti, medicini i svemu ukupno, ali sam imao prilike da razgovaram sa našim najistaknutijim piscima, da razmenjujem sa njima misli, da se kritički osvrćem na literaturu. I da je upotrebljavaš u profesionalnom svom životu i privatnom. Apsolutno, ali ipak put me vodio negde drugde, to je bila medicina, ali onda sam se uvek tešio da i medicinari su bili sjajni književnici. Pa samo uzmite Lazu Lazarevića, pa on je srpsku pripovetku podigao na evropski nivo, uzmite Čeka Jovu Zmaja i da ih ne nabrajam koliko još i dokle još u toj lestvici nabrajanja, to su zaista... Kada sam te pitala ko ti je omiljeni pisac, ti si rekao Dostojevski. Pa da, sve je. A o njemu si imao prilike više puta da razgovaraš sa mitropolitom Amfilohijem Radovićem, koji te i krstio, inače, 93. godine. Kako je to izgledalo? To mi je onako zanimljivo. Čak ste se u jednom trenutku nešto i svađali oko Dostojevskog. Kako? Pa ne, to smo proveli smo jednu celu noć. To je jako neobično bilo. Znali smo mi što bi on rekao da se dočepamo. Da se dočepamo i u raspravama i o književnosti i filozofiji. On je bio začuđen, mislio da to ne pripada lekarima ili lekarima ne do tog formata kakav je on video da ja ispoljavam. S obzirom na moj život, čak i neku političku pripadnost, kad me krstio i kad je video da tu se nešto bogoliko nosi u ovom Bojiću, onda je on stalno govorio, draža mi je jedna zabludela ovca nego celo stado, a onda je posle video da, kako je sam govorio, da ta ovca ima zlatno runo i da je sva potpuno drugačija od onih koji, kako ih je on zamišljao tada. I onda bi mi imali dugih rasprava oko svega i jednom kad je menjao patrijarha Pavla, dogovorili smo se da idemo na večeru, na ribu, jedan čuveni restoran tu na Paliluli. I ja sam ga čekao i kad smo ušli, dočepali bi se, kako bih ja to rekao, nešto. Ja sam citirao Dostojevskog, on je odgovorio citatom, ja sam dodao još jedan, on još jedan. I ja vidim, i ja sam bio malo bezobrazan, ja sam rekao, đed se ne predaje. Kako se predaje, on, to je njega još više razjarilo i počela je rasprava i ušli smo u restoran. Mi smo se toliko svađali, sve samo oko Dostojevskog i sve samo o Dostojevskom, da je to baš trajalo. Onda je mene nerviralo, ja sam smatrao da sam ja mlađi, da biologija treba da učini svoje, međutim, baš se visoko preosvećeni mitropolit nije dao. I ta je rasprava baš trajala. Jednom momentu ja se okrenem ka kelneru i zovem da nas usluži. I ja kažem, šta ima za večer? On kaže, nema ništa, svi su otišli kući. Ja se okrenem i nikog nema u restoranu, samo smo mi ostali i dalje u toj svađi. I to je, bogom, 6,5 sati. I nije nam to prvi put, ali možda je ova bila najduža. I valjda posebno što je Dostojevski. Dostojevski je... Kako bih ja to voleo da objasnim, nije važno čitati ga samo, nego ga verovatno čitati na vreme. U pravo vreme, tako, da. Tako, to sam često govorio i sa Oljom Ivanjicki. Znači, nije ga dovoljno samo čitati, nego ga treba čitati na vreme. A tvoje pravo vreme bio je prvi gimnazija, ali tako? Pa moje pravo vreme je bila ta gimnazija koja mi je... I ranije bih ja, gde god se čega dočepam, čitao. Ono što Rusi kažu na izustki, to ostajalo kod mene. Ali Bulatović je pomogao, mi smo dobili sve knjige iz neophodne za lektiru i šire od toga i ja sam sve to pročitao. I ništa mi nije smetalo, budem tamo ubedljivo najbolji đak, da razvodim one knjige, da ih nosim kući, da čitam. Tako da mi je to jedan, da kažem, kapital koji mi je koristio za ceo život. Preskočili smo onaj glavni period, a to je da si se slučajno rodio, da si ti dete sa sela, koje je, eto, preteklo, kako ti imaš običaj, da kažeš, Marina, kako nećeš, to? Nećeš verovati, to je neka 89. godina. Ja sam tada doktorirao,
radio sam doktorsku disertaciju na životinjama i na pacijentima. I prilikom toje doktorske disertacije imao sam jedan peh, pošto sam radio na zamorčadima i taman kad sam uradio velike, opsežna ispitivanja, kada je trebalo dalje da to finalizujem, posle 2,5-3 godine praćenja svake od stotine tih zamorčadi kojima smo vadili krv, određivali parametre. Uticaj štitaste žlezde, je li tako? Na srce. I onda smo praktično došli u poziciju da se napije ovaj čuvar koji je čuvao te laboratorijske životinje i pasik je sve podavio. Tako da je moj doktorat ponovo krenuo iz početka, ali kada se najzad već završio, mi smo došli u poziciju da se to proslavi i odbrani doktorat. I naravno, tada je doktorat značio mnogo više nego što je sada. Moje celo selo je došlo na odbranu doktoratu. Lipovo, da. Oni su bili svi u onim crnogorskim kapama, sa onim brkovima, karakterističnim obeležjima. To je bila velika čast za sve i posle toga smo u starom hotelu Slavija slavili do zore i sutri dan se onako trezne od rakije, pije se kafa jutarnja i onda stiže poštar koji donosi one radosne telegrame koji sviraju pište i neko čestita pa opet neko i tako dalje, ali u jednom telegramu piše da se ja ne napih onu noć, ne bi ti bio to što jesi, doktor Maksim Š. Popović Kolašin. Ti ja ono pročitam i kažem, pošto sam kaže da se napio tada, čuo sam da voli da popije, inače to veliki doktor, da ustanem na sve njegove kvalitete i znanje. I ja sam to bacio u kantu. A moji roditelji pitaju šta je to sine što si bacio. Ja kažem, pa evo, Maksim piše nešto bez veze, da se napio, ko zna da li je pijan ovo sad pisao ili ne znam šta. Kaže, izvadi, pročitaj. I ja čitam. Da se ja ne napih onu noć, ne bi ti bio danas to što jesi, doktor Maksim Š. Popović. I moja majka gleda i kaže, sve tačno. Ja kažem, šta tačno? Gledam u oca, kaže, tačno, tačno. Šta je tačno, kaže, imali dva sina, Milivoja i Dubravka Duja, moga brata, ovaj jedan vozač, a drugi je profesor ruske književnosti, ruskog jezika. Radili su složene, teške poslove, zemljoradničke, kosili su one livade, pa to je u takvim gudurama, stenama, svaka se dolina ili strana koja nije bila stroga neka kršina, praktično se morala pokositi i to se seno donosilo u selo, a onda, pošto mi nismo imali mnogo naših livada, pola smo davali gazdi, a pola je služila za našu stoku, za ishranu. I pošto je to bio jako težak život, oni su odlučili da mene abortiraju i šta se u stvari desilo. Naše selo je 11 km od Kolašina, majka je pojahala konja, otišla je u Kolašin. U Kolašinu je tada, 55. godine, bio samo jedan doktor. On je bio i doktor opšte prakse, i ginekolog, i hirurg, ali on je zaista sjajan jedan dijagnostičar. I nije ga zatekla tamo. On je otišao da pregleda jednu babu u jedno selo koje se zove Rečine kod Kolašina, Bulatovića. A Mara, babica, je njoj dala injekciju da je uspava, očekujući da će doktor svakog momenta doći. Međutim, njega nema. Valjda su njemu skupljali pare da mu plate uslugu, pa ih nije bilo. Tu se našla neka dobra domaća rakija, on pio jednu, drugu, treću. Ovi su odocnili sa skupljanjem para i onda je prolazilo vreme. Majci je isparila anestezija, ništa od abortusa, pojahala konja, vratila se u Lipovo. Ja pretekao i saznajem tek kad sam postao doktor nauka da sam ja bio planiran da me nema. I ja sam bio šokiran. Pitao sam im, pa jesam to morao sad da saznam, eto, desilo se, saznao si. Ja ne znam sad šta da radim. I uzmem jedan od onih mojih doktorata i kako me Bog dao, napiše najlepše reči
i rečenice zahvalnosti doktoru Maksimu Popoviću, nalepim na naslovnu stranu sa druge strane, zato što je sve već bilo doktorat kao doktorat i sa posvetama, prilozima i tako dalje gotov, da mu se zahvalim na sve to i pošaljem mu poštu. I posle jedno tri nedelje meni stiže novi telegram od doktora iz Kolašina, a to što si malo lud, to ti je od anestezije. Tako da mi to bio najdraži odgovor od svega i tako kad bi se nekad neke moje kolege u mojim zahtevima koji nekada budu i malo preterani, naljutili, oni bi mi rekli, e, Maksime, Maksime, što se ti onda napi? Ne bi oni imali problema. Pa kad već kažeš tvoje kolege, evo da čujemo kako neki od onih koji te poznaju razmišljaju o tebi i za tebe je to sad prvi put. Kada je reč o profesoru Bojiću, pitam se da li je bio potrebno da ga zovem profesorom ili da ga jednostavno zovem Milovanom Bojićem, jer ono što njega čini velikim nije samo struka. I on je zaista poseban jer ne postoji skoro oblast u kojoj vam on ne daje sve od sebe. Takva jedna univerzalnost u davanju, koja god da je životna oblast u pitanju, je nešto što se vrlo retko sreće ili uopšte ne sreće. Prava je sreća za onoga ko je njegov prijatelj. Za shvatiti Milovana Bojića, čovjek mora da prođe jedan određeni životni put da bi uopšte mogao da prozre ne samo u njegovu ljubav, ne samo u njegovu maštu, ne samo u njegovu odgovornost prema pojedincu, prema zajednici, prema poreklu. Već jednostavno svo sazrevanje koje sa čovekom ide, koje sa iskustvom dolazi, otkriva Milovana Bojića iz dana u dan. Ne bih da pominjem njegove godine, nešto je stariji od mene. Ali sigurno me po nekoliko puta prevazilazi u svoj energiji koju pokazuje, u svoj posvećenosti koju biste mogli da pripišete praktično, neka mi ne zameri slušalaštvo, onom napaljenom junioru koji je spreman da pokida na utakmici i reprezentativca. Sa takvom strašću on igra, a igra sa znanjem nekoga koji za sebe ima titulu svetskog šampiona. On će vam pokazati šta je to u stvari čojstvo. Prolazio je kroz teške periode, prolazio je kroz strahovita iskušenja. I onda je za sobom povukao ljude u zajednički poduhvat, a ne u osvetu. Povukao ih je da ih nauči dobrotom, što je i meni bila jedna velika životna lekcija. Ono što sve vidite ovde i u staroj i u novoj zgradi su dela profesora Bojića. Njega je teško shvatiti. Njega samo treba pratiti i dobro razumeti. Nekada se naljutite i mislite da zaista greši, međutim, tu njegovu posebnost čine njegovi rezultati. Verujte da nije svojom energijom, svojom snagom gurao napred da naši pacijenti ne bi imali gde da se operišu. Ostao bi samo deo stare zgrade i zaista ne bi ovoliki broj pacijenata mogao da se zbrine. Sada, u ovom drugom mandatu, takođe ta posebna energija, često puta kažem među i kolegama, evo ja sam opet odgovorna sestra, neshvatljivo, ali kad ga dobro razumete i prepoznate tu njegovu nesvakidašnju i posebnu dušu, onda znate da ste na pravom putu. I zaista, toliko ulaganje u mlade kadrove, u mlade lekare, u borbu i taman kad potonete i mislite nemate kud dalje, on vas diže, on ide napred, on ponavlja snagu, zaista jedna posebna i nesvakidašnja ličnost. Nisu to stvari koje on gura protokolalne. On samo ima negde cilj koji on sam vidi i ako ga razumete, doći ćete to do cilja.
A ako ga ne razumete, često možete doći u sukob i sami sa sobom, a i sa njime. Ali vam on sve oprašta i ide dalje, i ide dalje i preskače, kao da trčite neki maraton sa milion i jednom preprekom. I gledate u njega i mislite, još ova prepreka neće je prebroditi, međutim, zaista nekom posebnošću. Ja ne umem to da objasnim. Čovek u sebi ima to nešto najbolje, najlepše. Dušu. Da razume pacijenta, da razume kolegu. Često puta kažem, jao pobogu, kako ovaj čovek svog neprijatelja ne ume da nagrdi, ne ume da mu vrati. Pa znate, pa se naljutite, pa ja bi mu ovo, pa ja bi mu ono. On to zaista nekom čudnom energijom koja je neobjašnjiva istoleriše, prevaziđe. I mislim, teške stvari je zaista za jednog normalnog čoveka teško prebroditi. Evo, kako se osjećaš sad kad čuješ? Jesi imao prilike da slušaš razmišljanja o tebi? Ja sam se uvek nekako sklanjao kada bi neko o meni pričao ili ne bi dozvoljavao da o meni prave bilo kakve hvalospeve. Znate kako, Marina, ovo su ljudi sa kojima sam ja bio i u onom prošlom i u ovom sadašnjem periodu na Dedinju. I ja sam otišao iz jednih specifičnih uslova. Ljudi se menjaju, menjaju se i okolnosti u kojima mi živimo. I ja kažem, teško je bilo sada u drugom mandatu. Oni koji su me voleli pre, oni hoće da se razočaraju zato što nisam se revanšistički poneo prema onim koji su prema meni bili, malo je reći, nekorektni, ali prema njima koji su prema meni gajili simpatiju, imali zahvalnost za nešto što sam uradio. A ovi što su bili više nego nekorektni, njih nisam dirao. I pa kako oni vas nisu voleli, neće voleti ni sada. I onda ja u šali kažem, evo sad živim ovde, iako me niko ne voli. Ovi što su me voleli, oni su sad ljuti što nisam dirao one što me nisu voleli, bili nekorektni, a ovi koji su bili nekorektni nisu me ni tada voleli i eto tako. U stvari ljude treba razumeti, ljudi su nepravilni glagoli. Bila su različita vremena, u vremenu jednom ili bilo kojem drugom, ja sam samo nastojao da budem čovek. Gorki je govorio čovek kako to gordo zvuči. Svi danas proklamuju i u hrišćanstvu i svuda oprost i toleranciju, traže nekakav mir čovekov, ali mnogo sam slušao i vladika i ljudi koje ja cenim, koje planu i koji posegnu za nekom osvetom na ovaj ili onaj način. Čak sam ih ja smirivao. Ja svoje dželate, tako da kažem, a bilo ih je svakakih vrsta, ničim nisam vraćao, naprotiv svakog sam zadužio sa ponekim dobrom. E sad objasni mi, kakav je to govor bio kad si se ponovo vratio 2017. Tako je, to je bilo, to je već su novine počele da pišu, eto, sklanjaju se doktori sa Dedinja, odlaze, plaše se Bojićeve osvete, plašili su se toga oni čija savest nije bila ni malo mirna, jer sva zla su mi naravno odatle poticala. Ali ja sam samo došao, sećam se, to je bio 9. oktober 2017. godine. Namerno nisam hteo, a mandat mi je bio takav da počnem 5. oktobra da ih ne bih iritirao. I rekao sam im bukvalno, drage kolege, evo mene ponovo sa vama, posle 17 godina. Znate da sam od vas otišao kad je izbila revolucija. Vrlo dobro znate da u svakoj revoluciji postoje dve vrste ljudi, oni koji je dižu i oni koji se njome koriste. Ja vama prepuštam da sa sobom procenite i ocenite šta vam je revolucija donela i doprinela, a ja sam došao da vam kažem da sam došao da zajedno radimo, da postižemo rezultate i napredak, da dobro znate da su moja dva gesla najveća u životu, da bi čovek uspeo, on mora da ima prijatelja, ali da bi uspeo, on mora da ima neprijatelja. I da se ne plašite uopšte, ja moje neprijatelje negujem,
jer su oni najverniji zapisničari mojih uspeha, a drugo moje geslo je da osveta donosi zadovoljstvo samo za jedan dan, oproštaj za ceo život i ja sam ovog momenta zaboravio. Kako se dolazi do takvih razmišljenja? Pa do tog razmišljenja dolazi se uz puno literature, puno čitanja i neki bogat iskustveni period. Vi znate, iskustvo nas uči da se iskustvo ne može naučiti, treba se samo doživjeti. A ja sam doživio taj pakao progonjene zveri od 15 godina i jedan dan. Ja sam gotovo 1000 puta bio na raznoraznim informativnim razgovorima. Promenio sam 15 sudskih veća, 19 tužioca, 118 ročišta, međunarodnih pravnih pomoći, ostalih stvari, ispitivanja. I ne bih to moje iskustvo od 15 godina dao ni za što. Ono me naučilo mnogo u životu i kažem, sa jedne strane literatura, s druge taj period. To je nešto što je poluosovina moga života koja me samo učinila da nikad dobro neću da promenim ni za što. Makar izgledao i naivan i bilo kakav, ja ću samo da emitujem dobro. I shvatio sam kad neko kaže lepo izgledaš za svoje godine i zbog čega, kako tako naša generacija u veliko ronula propada, onda ja kažem šta je suština. Suština je što ne mrzim, jer mržnja najpre pojede onoga koje emituje i nikad je nisam emitovao i uvek sam to kod mojih saradnika ubijao, ta zavid, ljubomora i mržnja. Mržnja da neko ne uspe. I nikad nisam, trudio sam se ceo život da nikada ne stvorim neprijatelje. Verujte, sada, posle ovako jedne velike iskustvene staze, ja bih mogao da kažem da ja u stvari nisam pravio neprijatelje. Neprijatelje su činili moji uspesi kojima oni nisu mogli da odolevaju i nastojali su sa svim mogućim načinima da ih urnišu, odnosno da me zbrišu. Zbrisanje mene kao ličnosti, onda bi nestalo i tih uspeha koji su njih iritirali. Ali ono što je najstrašnije u svemu tome, svi su oni osjećali blagodeti tih uspeha koje sam ja postizao ili činio. I kažem, ako mi je to kretao sa Dedinja, to je trebalo opoganiti jedan neviđeni mehanizam, jedan čudnovati mehanizam konstituisanja jedne zdravstvene ustanove u uslovima teških ekonomskih sankcija, bombardovanja, ratova, kada je Srbija izložena neviđenim blokadama i na kopnu, i rekama, i vazduhu, a postizala svetske rezultate u jednoj prilično teškoj oblasti medicine, čak najtežoj i najskupljoj, kada smo, prihvatajući tu ustanovu 1992. godine kao jednu omalenu zgradu vaskularne bolnice koja se izdvojila iz Dragiša Mišović sa vrednim ljudima, profesorom Vukčinićem i doktorom Adamovim, kada sam je nasledio, ja sam napravio najbolji tim od mladih kardiologa. A kako je bio prvi susret sa profesorom Vukčinićem? Pa prvi susret je bio jako, jako interesantan. Ja sam bio mlad lekar, a on je bio istaknuti veliki srpski profesor, čuveni kardiohirurg, poznat u Evropi i svetu, i kad sam ušao tamo, nikog nije bilo bez sekretarica, on je pitao ko si ti, ja sam pitao ko ste vi, i onda smo se tako upoznali. On je očekivao da će ja tu da budem malo pro forme, da će on ostati da bude direktor, bio dobar prijatelj sa tadašnjim ministrom zdravlja, ja sam to kasnije shvatio i video, ali sam prozreo tu nameru jer sam ja trebao da sklonim te ljude koji su se posvađali i izašli na ulice, a onda da se nastavi sve po svemu. Međutim, što bi kazali, neumešno je upoređenje, tako si Tita poslali da Jugoslaviju malo podeli Britanci, odnosno da je zbriše, pa je on imao harizme, pa narod malo krenuo za njim. Ja sam počeo da se srećem sa ljudima, da vidim kako to izgleda. I sećam se, počinje ja da pokazujem neku viziju, da ja mogu to da uradim. A imaš onda samo 36 godina tada. Da, ali me blokira samo ministarstvo koje me dovelo. Nikola Mitrović.
Da, koji me voleo, on je u suštini mene voleo, ali više je voleo tog direktora. I sad došao jedan mali koji treba da završi posao ove rastera i onda da ode. Ali mali je drzak. Ali ja, mali hoće da pokaže nešto, ja sad dobijam stalne blokade. Jednog dana odem tamo kod neke bakalnice, tamo levo od instituta, popnem se na neku pozidu, pojedem 100 grama četvrt hleba i onaj jogurt u tetrapaku i malo zidarske kobasice i sad ona pakujem da bacim u smeće i kažem sad kad se stuštim iz ovu stranu prema autokomandi, ne vraćam se više. Ili ako se vratim, pravimo svetsku kliniku. I ja se ipak vratim, napravim dobar kontakt sa profesorom Vučenićem, on vidi da u ovoj glavi ima nešto da valja, ja njega uzmem za savjetnika, postanem i savjetnik, vrlo veliko razumevanje, Bog zna kako, što nije lako uspostaviti sa jednim malim, potpunim, nepoznatim čovekom. Nailazimo na strašne otpore, klinički centar hoće to da uzme, da prisvoji. Ja napravim tim, napravim ekipu, sa tim timom obiđem region, počnu da dolaze strani pacijenti, klinika postaje mala da ih sve primi, otvaram bolnicu u hotelu Jugoslavija, ceo jedan sprat je bolnica Dedinje, uvećavamo repertoar usluga, pišemo zahtev državnim vlastima da se zgrada proširi, da treba, međutim tada je rečeno ni jedna cigla ne treba Srbiji u kardiovaskularnoj medicini. Ali tu nestaje Milovan Bojić, nego tek tada počinje prava bitka. I mi onda odlučimo, znači oni nama odluče da nam ne daju da se gradi. I znate šta ja uradim? Bespravno. Ja uzmem i počnem gradim bespravno. Podignemo kredit, zadužimo se, svi doktori i sestri imaju najbolje plate u Srbiji, tamo dovi 50 maraka, mi imamo pacijente tržišne iz inostranstva i počinjemo da gradimo, iskopamo rupu za ovu zgradu koja se tek završila, to je takozvana Bojićeva rupa koja me čekala 20 godina i mi uspemo da napravimo Dedinje praktično kao bespravni objekat i ta bespravna Bojićeva gradnja spasila je više od 100.000 ljudskih života. Ne uspemo Bojićevu rupu da završimo, tome verovatno čekalo uz Božju pomoć u drugom mandatu, ali napravimo fantastičan tim. Krenemo u nove podvige, nove metode. Krenemo i u stvari uspevamo da oplemenimo jugoslovensku, odnosno srpsku medicinu novim poduhvatima. Koji su tada delovali kao neka ludost. Evo i sam Isidor Papo, veliki kardiohirurg, je govorio da si ti svojevrsna budala ili ne znam već kako je rekao. Nije mogao da veruje da se neko drznuo da razmišlja o transplantaciji srca ili jetre. Pa jeste, ja sam se to zaprepastio. Poslao mi je profesora Lalevića, našeg legendarnog anestezijologa, Peđu Predraga Lalevića, da mi kaže da ne izlačem. Ja sam negde na nekoj televiziji rekao, sad ćemo mi da prasadimo jetru, srce i tako dalje. I on mi je došao i rekao, kolega, znate šta, znam, radili ste sa mojim bratom Slavkom u studentskoj poliklinici, ali nemojte više, izbacit će vas iz svih lekarskih udruženja. Papa je rekao da nismo za vreme Tite i Kardelja to uspevali da radimo i tako dalje. I ja njemu kažem, profesor, ja ću i vas da stavim u taj tim i tako dalje. On isto mislio da sam lud potpuno, ali posle je bio u tom timu i kad smo uspešno završili sve to, žao mi je, moram negde da nađem radi sobstvenog ovako nekog spomenara na to vreme, njegovu rečenicu kada smo pratili prve transplantirane bolesnike, kad je rekao, a sada mi Milovan Bojić kaže da će da presadi glavu, ja mu apsolutno verujem. Kad smo ispratili transplantirane pacijente, a onda sam se ja zaista našao u muci, prvo nema sapuna u bolnicama, nema ničega. Kod nas ima sve, ali nema u drugim. Sad mi trebaju eksperimentalne životinje da bi otpočeli tu transplantaciju. I jednog dana, sećam se, moj pokojni otac je došao, bio nešto kod mene do instituta. Ja sam uporno tražio Boška Peroševića, to je pokojni Boško Perošević je bio predsjednik vlade Vojvodne, izvršnog veća Vojvodne, i on je došao i tu se zatekao moj otac i ja ga upoznajem sa ocem i kažem, Boško, mnogo mi treba tvoja pomoć.
I on kaže, šta možeš? Ja kažem, znate šta, znaš šta, meni treba 300 svinja Landras rase. Kad skoči moj otac, sine, 10 nam je dovoljno, on misli da kupujemo svinje za kuću pa da teramo do Crne Gore. Ja kažem, tata, smiri se, treba mi za nešto drugo. I Boško me isto gleda i kaže, ja mislim isto da si ti lud čovjek. Od anestezije ti je to, to sve. Da si ti lud čovjek, šta će ti to, ja mu objašnjavam. Ja kažem, pa kako ja da ti pomognem? Ja kažem, ima još tih društvenih tovilišta, firmi po Vojvodini, molim te, skupi. Poslije jednog mjesec dana čovjek me zove, kaže, ja te skupio. A ja ga svaki dan zovem. Pritom, meni je važno da ih imam, pa ću ja vidjeti šta ćemo mi dalje sa njima. I čovjek meni obezbedi te svinje jedno jutro, oko 3 ujutru. To je jezivo bilo, kamion sa prikolicom, samo one kviče, one svinje. Ispred instituta rekao, sad će svi novinari da krenu kukavati, majke, šta će da bude. Deću sa svinjama, jedino mogu da ih smesti na Vojno-medicinsku akademiju. A do Vojno-medicinske akademije treba da nekog molim. Već se pročulo da sam ja malo blesav i da svašta hoću, ali nekako naiđe na jednog velikog čoveka, pozdravljam ga ako ovo gleda, to je naš čuveni imunolog Sanja Dujić. Sanja Dujić je najveći jugoslovenski imunolog, on nije doktorirao jer nije imao pred kim, zato što je bolje znao tu oblast od bilo koga. I ja njemu objasnim, nađem ga, čovjek onako šokiran kad me primio i video. Ja kažem, profesore, ja hoću da presadimo jetru i srce. On kaže, znaš ti da sam ja predsjednik Savezne komisije za transplantaciju, magare jedno. Ja kažem, dobro, i ti ćeš nama da budeš u timu. I on vidi isto da ako neko pozitivno ludilo, da on nama smestimo mi na Vojno-medicinsku akademiju te svinje. I sada ja organizujem već jedan multidisciplinaran i multiinstitucionalan tim. Tim od lekara koji će i osoblja koji će utorkom teoretski raspravljati o svakoj poziciji, svakoj temi iz patologije, anatomije, klinike, jetre i srca. A u četvrtkom na Vojno-medicinskoj akademiji ćemo s jedne svinje na drugu da presađujemo jetru srca i počnemo da vežbamo. I zaista ja krenem od prvog predavanja svuda, pa onda četvrtkom krene naša ekipa hirurga predvođena profesorom Radevićem što se tiče jetre, Božina, Huskićem što se tiče srca i onda idemo sa svinje na svinju. Onda te svinje kad se završi eksperiment, imao sam jednog prijatelja, on se zvao Mirko Knežević, bio upravnik restorana Rad, mi to sve pojedemo, istopimo i to ti je kao omladinske radne akcije. Ali već se stvara pozitivan žagor. Naravno, drugi mi se smeju, druge konkurentske ustanove, oni ljudi koji godinama nisu presadili jetru ili srce, probaju da se to žigošu na raznorazni način. A ja sam inače najopasniji kad sam u pravu, znate. Evo, tome ćemo posle, setio sam se rečenice, da. Da, i onda smo mi tako, ta moba je trajala, išla je sve to bilo dobro dok nije preživjela prva svinja. Ja kad je preživjela prva svinja, onda više nismo mogli da jedemo njeno meso, ona je počela dobijati tu imunosupresivnu terapiju. Ja sam imao svoje kanale, iz inostranstva smo donosili lekove da spašavam svinje, kasnije pacijenti. I dalje smatram da ovo po mojim dlanovima je sve od silnog vučenja tih lekova da bi mogli da pomognemo i uradimo. Onda smo mi, ja sam lično iz sopstvenih sredstava angažovao da ne prekidamo naš ručak posle vežbi i tako dalje. Tako da je ta atmosfera bila nešto najbolje što sam ja u životu doživeo. Ali verujte, veliki broj naših eminentnih profesora iz hepatologije, kardiologije, hirurgije i danas kažu da je to bilo i najbolje svojevrsno učenje u našem amfiteatru kada su se diskutovali pacijenti, laboratorije, rezultati, odbacivanje, prihvat organa i tako dalje. Zaista to je bilo nešto nesvakidašnje u mom životu. I kad smo, Boga me, mi sve to završili, spremili, onda se organizuju domaći da Bojić ne bi uspeo. Nije bitno koliko će ljudi da umre, ali samo da Bojić ne bi uspeo. A da bi uspeli, treba da dobijemo organ. Organ treba da dobijemo od donora koji ima moždanu smrt. Nerešeno pitanje zakona o transplantaciji i donaciji organa. I tada počnu protiv mene već da pišu velika potpisana pisma, istaknuti akademici i profesori, šta će dedinju jetra, šta će dedinju srce, mi drugi nemamo aspirina.
i tako dalje, ali da bi se svaki slučaj zakucali ovu priču protiv transplantacije organa, oni su opredelili koordinaciona tela za transplantaciju. To ti je koordinaciona telo, pravo to je ne daj Bojić organ, kao da treba Bojić, razumete. I to je bilo jezivo. Nigde nismo mogli da dobijemo organ, nigde nismo mogli da dobijemo ni srce, ni jetru. Obilazili smo, prolazili, to je bilo jezivo. Ekipa utrenirana već godinu i po dana čeka. E, da li možemo da stanemo ovde? A ljudi umiru, da. Da stanemo, a ljudi umiru, da čujemo opet razmišljanje o tebi, a nastavljamo onda gde smo stali. Moj radni dan počinje vrlo rano. Znači, mi u 4 budemo na poslu i radimo 24 sata. U stvari, koliko je to potrebno i koliko nas ljudi sačeka, to jest profesor. Verujte, ovde je kao na traci, znači, ali svakog, znači, direktor svakog primi, sasluša što može, pomogne, da li je to s medicinske strane, da li neko ima neki privatni problem, šta god je u pitanju, znači, verujte da svakog primi, sasluša. Zato i krećemo tako rano da radimo. Ali ima i onih koji ga ne vole. Ima i onih koji ga ne vole, ali on je, verujte, uvek tu i prijateljima i neprijateljima da pomogne. Pa to deluje onako kao da je nemoguće. Pa verujte da je moguće. Znači, u današnje vreme je to nemoguće, ali verujte da je moguće. Znači, najvećim neprijateljima nikada nije rekao ne, nego je svakog saslušao i što je do njega uvek se našao da pruži ruku i da pomogne. O Milovanu Bojiću bi čovek mogao da priča dan i noć, zato što je to jedan neobičan i vrlo interesantan čovek koji ima nekada smrknut pogled, ali ima dobru i tananu dušu. Tako da taj nekad njegov smrknuti pogled zna jako često da prevari. Mislim, to mogu da kažem zato što ja ga poznam praktično od rođenja, jer sam ja starija od njega samo neki 13 dana, pa se tako uvek kaže moraš da čuješ šta stariji kaže, pa se tako šalimo. Milovan je... Pre svega, kad bi trebala da kažem, izaberem neku njegovu najvažniju osobinu, naravno, osim ovih vredan, radan, vizionar, što se vidi iz priloženog, ali, morala bi upravo da kažem da je to ta njegova tanana i vrlo često nerazumno dobra duša. Čak tako bi se moglo reći. Sećam se jedne prilike kad je njegova mama, pokojna tetka Draga, rekla, pošto on kad dođe ili u selo, ili evo ovdje na institutu, tu uvijek čeka red ljudi koji od njega nešto mole i traže. I on nikad ne zna nikome ništa da odbije. To je, ja mislim, njegova najlepša i najsjajnija osobina. I jednom prilikom je njegova majka, pokojna tetka Draga, rekla, o moj sine, sreća pa te rodih muško, da si žensko puče bruka, ne znaš reći ni neću, ni ne dam, ni ne mogu. Eto, to je meni recimo jedna tačna slika te njegove široke duše. Šta da vam kažem, vaša emisija dok anđeli spavaju, ja ne znam da li on ikad spava, nekad se pomislim da li ovaj čovjek spava, jer... Dogovorimo se danas jedno, sutra ujutru već 5 novih zahteva stiže, šta treba, kad je spavao, pitam se. Tako da on sad u emisiji kad anđeli spavaju, jedan koji nikako ne spava, tako da to je neki moj utisak. Bio je uvek dobar đak, bio je uvek najbolji, nije davao ispred sebe, to je isto jedna od njegovih značajnih osobina i naravno vizionarstvo. To on smisli u tom momentu kad on smisli čovjek se čini kako je to skroz ludo i budalasto. Posle kad malo vremena prođe čovjek pomisli, Bože kako smo mi ludi i budalasti što to nismo odmah razumeli. Ta njegova dušica ume da se raduje. Ume da peva, hoće da peva, ne ume on da peva, ali on želi da peva, želi da mu pevaju, ume da se raduje, ume i da tuguje. U svojoj familiji, recimo, uvek je bio on taj koji o svemu brine, koga se mora poslušati, jer
iz toga svakako uvijek proizilazi neki dobar odgovor. Tako da čovjek jednostavno rodio se da bude neki vođa. Pa na bilo kom nivou rodio se da bude vođa. Eto, ne znam da li još želite nešto. Baš smo se nasmejali, ima toliko neobičnih osobina, sve jedna za drugom koje te oslikavaju, a iznenađuju onoga koji sluša i gleda. Nego gde smo ono stali? Stali smo kod toga da ti tražiš donora. Ja tražim donora, da, bezuspešno. Gde god da pokucate, bolje da niste ni probali. I tako godina i po dana umiru ljudi. Kakvih i koliko ljudi je umiralo kojima smo mogli da pomognemo. Ali je bilo nerazumevanje, želja da se ne uspe, da ne uspem ja lično, ne drugo. I onda sam u jedne večeri mi je profesor Vuk Florijan, on je jedan od onih profesora i doktora koje sam doveo iz Instituta za kardiovaskularne bolesti iz Sremska Kamenica, preveo na Dedinje. 90. godine prošlog veka i tu zamalo sam sačuvao živu glavu jer su politički jaki ljudi upravljali i držali taj institut u Kamenici. Bilo je veliko nerazumevanje između rukovodstva instituta u Sremskoj Kamenici i Dedinja, odnosno Dedinja je vodilo neki ekspanzivan rast i razvoj. Niko ne voli da se konkurencija umnožava, odnosno uvećava. Bilo kako bilo, nije bilo ni malo lako, ali taj mi je profesor zamolio me. Ja sam još tada dobijao neke titule, najmenadžer ili menadžer Jugoslavije u oblasti zdravstva. Kao oni su nešto vidjeli u meni neke sposobnosti, ni sam ne znam kako je na osnovu čega, ali u svakom slučaju kao tako izabranog menadžera Jugoslavije u oblasti zdravstva, mene je želeo da čuje neki Rotary klub u Novom Sadu i zamolili su profesora Vuka Florijana da ja dođem da im održim jedno predavanje. Mislim da je to bio Hotel Park u Novom Sadu. Mjesec je bio juli, godina 95. Bilo je strašno toplo.
I ja sam rekao, važi, ali imamo uslov, nema večere i odmah se vraćamo kući. Naravno, ja sam održao to predavanje, ovi ljudi su bili zadovoljni, postavljali su mi pitanja i rekli su, ajde da idemo na večeru, pa ćemo kroz večeru, mislim se lako ćemo za večeru. Naravno, profesor me odmah poslušao, došli smo do naših službenih kola i ja sam njega pred ulazak u kolima pitao ko vam je načelnik te i te klinike. I on mi kaže ime i prezime tog čoveka. Ja pitam, je li ga poznaješ? Kaže, kako da ne, predavali smo zajedno na medicinskom fakultetu u Novom Sadu. Znaš li gde stanuje? Znam. I on stanuje u jednom delu Novog Sada, na 11. spratu, u soliteru. I mi dođemo negde oko 10:15, ja kažem, vodiš me kući kod njega. Ali ne radi lift. I tada sam bio malo deblji nego sada. Ni on nije bio sjajne kondicije, nekako se popnemo do 11. sprata, zvonimo na vrata, nikog nema. Ja mu kažem, pitaj komšije gde je. Komšije kažu da je u nekom selu na Fruškoj gori, na placu, na ranču, kako se to već zove. Silazimo mi i krećemo prema Fruškoj gori, dolazimo do Fruške gore, već je ponoć. I profesor Florijan izlazi na kapiju. Te vikendice na kapiji, vrata zatvorena, nema nikoga. Ja gledam na sat, 12:30 noću. I sad kako on ulazi u kola, vozač pali auto, vozač sad radi na institutu. Ja mu kažem, stani! I vratim se i onako iz besa odvalim po onoj kapiji i sada imam ožiljak na nozi, čak počne mi krvari i odvalim ona vrata. I to je neverovatno, Marina. Pored kuće i ovamo je neko stablo tuja drveća, ima mali red voćki. Čovjek na merdevinama bere kajsi. U pola jedan. I ja ulazim unutra, ja sam tada već bio poznat, a i bio sam persona non grata u Vojvodini, ja mu kažem, profesore, čuo sam da na vašoj klinici postoji donor. A ništa nisam čuo. Ništa nisam čuo. On kaže, postoji od pre 2,5 sata. Ja sam se samo ovako, prošla neka struja kroz mene i on se zbunio isto, njemu su ispale one kofa sa kajsijama po travi. I on meni kaže, ako bi neko znao da sam vam ja ovo rekao, ja bi bio mrtav čovjek. Koliko sam ja bio omražen u Vojvodini tada. Ja mu kažem, profesore, nastavite da berete, dlaka s glave vam neće hvaliti, zaboravite da smo se sreli, uzmem koju onu kajsiju, pa vidim mokra trava, da je kao obrišemo tu mokru travu da jedemo, ono se valjda upiškio pas ili mačka, pa su mi bile slane, ali su mi sve bile slatke u datom momentu. Koliko sam imao čemera u sebi u borbi da dođem do tih organa. A šta te je vuklo? Kako si osjetio? Pa evo, nešto me vuklo, neke Božje primisli, definitivno sam se ja tu negde, kako sam to pričao s mitropolitom Amfilohijem, ipak ja rukovao sa Bogom. Meni je neko rekao da tražim toga čoveka i da upravo saznam da mi imamo potencijalni organ, koji je još daleka misaona imenica da ćemo mi do nečega doći u zemlji potpuno neregulisanih statusa i svega onog što bi se moglo ili značilo da ćemo nešto da uspemo. I naravno, mi odlazimo od njega i nastavljamo preko Fruške gore, pita gde idemo, ja kažem prema Novom Sadu. Tada sam sebi dobro ukorenio misao da je ovaj život zaista nekome borba, nekome berba. Idemo preko Novog Sada, ali ja ni profesoru neću da kažem šta mi je cilj, jer sam počeo da ne verujem nikome, apsolutno ništa. Koliko sam imao pokušaja, koliko sam imao borbe da dođemo do organa, da uradimo transplantaciju, ne da se ja proslavim ili dedinje, nego da spasemo neki ljudski život. I kad smo došli do pokrajinske bolnice, ja ga pitam, znaš i raspored kakav ja znam, i ja sam tražio da me dovede do njihovog vešeraja i obijem vešeraje.
i obučem njihova odela, njihove maske, njihove kape, obučem profesora, obučem sebe, njega postavim kod tog dečka, kod tog momka koji je vozio motor, pa je imao, vozio ga je bez kacige, udario je glavom od banderu, imao je moždanu smrt, drugi organi su bili zdravi, pokrijemo samog potencijalnog donora i ja 19 sati pričam sa njegovom rodbinom, koji mi ne daju organe, pa daju, čuvam da drugi ne bi videli, jer bi ih drugi ubedili da ne daju. I onda zovem naše, posle svega toga, da krenu sa Ladom Nivom, tadašnjom koju smo imali, i kantama sa onim tečnostima koje prihvataju organe, da skidamo organe i mi to 5. jula 1995. godine radimo transplantacije. I upravo danas me zvao Nikola, kojem je 5. jula 1995. presađena jetra, da hoće da dođe kod mene da čestita novu zgradu. I mi uradimo uspešno te transplantacije, otpratimo pacijente kući. Tada je profesor Lalević rekao da on bi poverovao Milovanu Bojiću kada bi sad rekao da će da presadimo glavu. On bi mi poverovao da će tako i biti. Ali to je zaista bio težak put. I ja sam, posle toga smo mi spasili desetine ljudskih života. Mi imamo ceo klub transplantiranih pacijenata. Ovaj sa presađenim srcem, jedan od njih živi u Brčkom, sad treba da se ženi po drugi put. On ima 20 i više godina svoje srce. I to vam je neki utabani put gde je sada transplantacija jetre i srca postale rutinske stvari, ali je ovo bio veliki pokretački mehanizam gde su ljudi iz drugih bolnica mogli da dolaze da uče, gde smo mi videli da se mi time možemo potpuno da ovladamo, da bude uspešno. Najvažnije od toga da ti ljudi budu živi i to mi je neka meni sama lična satisfakcija. Uvek će neko reći pa nije ti Bojić presadio jetru niti srce, ali, evo da ne budem neskroman, ne bi je ni bilo da se slučajno nisam tu zatekao. Ili kako ja volim da kažem, naučnici, dosta sam vam pomogao time što nisam smetao. A nisam smetao, naprotiv, nego živeo za to. I ti si taj koji u stvari pravi taj tim i tim najboljih, ali si i učio od najboljih. I ja bih da ne zaboravimo nikako. 97. kada odlaziš u Houston, ostaješ tamo 3 meseca i upoznaješ čuvenog Dentona Artura Kulija. E sad jedna kratka priča o Kuliju, ja mislim da je izuzetno zanimljiva. Pa Denton Artur Kuli je najveći svetski kardiohirurg. On je čovek koji je uradio prvu uspešnu transplantaciju srca u svetu i sve što je bilo uspešno u sferi kardiohirurgije, to je u stvari uradio Denton Artur Kuli. Njegov Texas Heart, Houston, legendarna kardiovaskularna bolnica, odnosno institut, je godinama suvereno vladao kardiovaskularnom medicinom u Americi. Bio čak ispred Mayo klinike ili Clevelanda ili Bostona i drugih velikih, ne razume se, centara. A u konkurenciji preko puta njega se nalazila čuvena metodistička bolnica. Njoj na čelu je bio čuveni DeBakey, znate. Oni su, izgleda isto kao i ja i profesor Radovanović. Oni su sve vreme vodili nekakve ratove, mada smo se profesor Radovanović i ja izmirili sada. Jel jeste? Posle svega to je najvažnije. Pozdravim ga ako ovaj, ovo gleda. Profesor Radovanović iz Kamenice. Jeste, jeste. Ali ovaj, Kuli je uspeo nekako da izdominira i na samim DeBakeyjem. Ja ću vas posjetiti da je Josip Broz Tito bio Kulijev pacijent i dolazio u Houston kod njega, isti profesor Lalević je mi je to više puta pričao, operisao je sve vodeće Jugoslovene iz svih oblasti života i rada, fudbalere, košarkaše, političare, glumce, Isidora Papu, našeg neprikosnovenog u tom vremenu, upravo operisao Kuli. Sad kod Kulija je naravno interesantno što on u svom institutu je držao bezbroj stranih specijalizanata iz svih krajeva sveta, tako sam i ja. Ja sam posredstvom doktora Brana Radovančevića, koji je nekad radio u institutu Dedinje, pa se preselio u Ameriku i zaposlio kao vrlo kvalitetan čovek
u Houstonu, već počeo da sarađujem sa Houstonom. Bud Frazier je Kulijev, jedan od prvih saradnika, ugradio prvu mehaničku pumpu, neku vrstu parcijalnog veštačkog srca na Dedinju i ta saradnja je tekla. Čekao se vreme da se sretnem i ja i Kuli. Ja sam voleo svakog dana kada sam bio tamo da odem na tim časovima gde se praktično prevodilo na svim jezicima. Svi su učili. Bilo je tu Kineza i Mađara i Poljaka i Afrikanaca i Srba. I on je jednom prilikom Kulije na tom sastanku pohvalio jednog doktora. Taj doktor je nekada operisao Miljana Miljanića. Aha. On je uradio, oljuštio totalno krvne sudove koji prehranjuju srce. I Kuli ga je pohvalio, ja sam rekao da bi on kod mene dobio otkaz, da ta više, to nije krvna cev, nego vodovodna cev i tako dalje. Kuli me izbacio i rekao ovima, izbacite ga, ovo je neki špijun. I Boga mi to nije bilo ni malo prijatno. Posebno za Brano Radovančevića. Pa nije prijatno bilo za mene, ja sam bio potpredsjednik vlade i tada je Milošević bio kasapin, Bosnija je harala u svim elementima. Nismo bili na dobrom glasu kod Amerikanaca. Ne znam da li smo sada, ali tada nismo nikako. I ja sam se samo, onako, nije mi bilo prijatno tu noć. To je bila jedna spavana noć, gledajući kako da se od Houstona dobacim do Dallasa, od Dallasa do Njujorka, da bežim što pre kući, da mene zadrže. Znate kako to sve izgleda. Međutim, mene, ali i ova je Brana pocrnao skroz. On je doveo nekog špijuna sad ovde, bit će njemu ugrožen posao, tamo se teško dobija posao, on imao visoku reputaciju, dobar značaj u službama, ostavio dobar utisak. Međutim, tamo da tu neprospavanu noć, onako za šećeri, što bih ja rekao, on se pojavljuje isto ni malo veseo. Verovatno on kaže, traže Kuli da te vidi. Ja rekao, sigurno da mene, kaže, sad ćete ekspedovati, a i njega će oterati zbog mene. I ja mu kažem, šta se kiraš, daš ti ja mesto na Dedinju, da se vratim. Međutim, on nije ulazio i ja sam bio kod Kuli. Kuli meni kaže da on celu noć nije spavao. Ja kažem, pa nisam ni ja spavao. On kaže, ali ja nisam spavao zato što ste vi u pravu. Ja potpuno lud, ja kažem, pa ja znam da sam u pravu. A u stvari, ja sam sa profesorom Đurićem pisao jednu knjigu upravo o tom kad se oljušte krvni sudovi, ostane jedan, kad bih sljuštili tu 400 kvadratnih metara površinu krvnih sudova, onda bi ostao jedan organ koji je težak 2,5 kila, zove se endotel i on je najveći naš endokrini organ. On luči te materije koje šire i skupljaju krvne sudovi, u osnovi toga leži u osnova našega života, naše cirkulacije. I on je verovatno to pročito, ja sam rekao da je to tako. I onda je, ja sam još bezobraznije bio i rekao, verovatno je to profesor zato što vi sad malo radite. A mi smo onda već više radili od njih. Pazite, zemlja u sankcijama operiše više od njih. 250 miliona nemačkih maraka su devizne rezerve Savezne, Narodne banke Savezne Republike Jugoslavije. Strašno. On kaže, koji vi? I onda nam izvadi iz nekih tamo papira gde se crni Srbija i Kuba, uglavnom su tada bila na crnom glasu i pokazuje mi, što je inače tačno, kako je neki pacov nagrizao uvo jednom pacijentu na prvoj hiruškoj klinici kada nije bila renovirana, što je apsolutno tačno, koliko su oni bili nas skenirali iz polja i iznutra. Ja kažem, da, vi iz Beograda toliko više radite. Ja i dalje ludi kažem, evo, dođite da uradite 2000. operaciju mnogo pre kraja godine. I onda kažem jednu neoprostivu stvar, kažem, evo, ja ću vam kupiti kartu. Kuli je bio najbogatiji za onih naftovodnih kompanija i tamo što ja znam, Petroleuma, ne znam čega ima u Teksasu. On je bio najbogatiji čovjek i jedan od najpametnijih Amerikanaca kome su na svakom rođendanu bili svi živi predsjednici Amerike. I sad njemu Milovan Bojić kaže, ja ću vam kupiti kartu. I on prihvati i kaže, doći ću. I dođe Kuli u Beograd. I uradi 2000. operaciju. Dođe i uradi 2000. operaciju. I to je bilo posebno jedno poglavlje. I ja verujem u njegovom životu, ja sam ga dočekao onako baš domaćinski.
imao je strašno topao srdačan prijem na našem institutu, na medicinskom fakultetu gdje su ga proglasili počasnim profesorom, u Srpskoj akademiji nauka gdje su ga birali za akademika, ali on bio tako neposredan. I nešto je mene nekako zavoleo, nešto je video neobično u meni i išli smo i po kafanama. Tako smo se jednom zapili kod Pere Pavlovića u Radmilovcu. Zvao muziku da svira, kažem, profesor, sutra operišem. On kaže, šta se sekiraš, odavde pravo u salu. Ali ja kažem, ajmo da idemo da spavamo. On kaže, vidim mlad čovjek i odmah mu se spava. Mislim, koliko je stariji od mene, koliko. Ali interesantno, o kojoj sam ja pročitala, da i on malo spavao, a da ti kažeš da je spavanje gubljenje vremena. I ti to kažeš kao lekar, a znamo kao san od 10 do 20. Ubiće me oni koji se bave fiziologijom spavanja, raznorazni psiholozi, psihijatri i tako dalje. Ja mislim da je tri sata sna dovoljno, ali da se u ta tri sata sanja da bi odatle proizvedena bila neka kreacija koja bi menjala stvarnost. Jer poznati francuski pisac Anatole France je rekao da samo oni koji sanjaju mogu da promene stvarnost. I još je rekao onu rečenicu, mislim da sam je citirao sada na otvaranju našeg instituta, draža mi je ludost entuzijazma nego ravnodušnost mudrosti, znate. Ovo sve se razglaba, ide kroz te faze, ali i srce umjesto 75 udara 55. Negde sam naišla da si rekao da je srce mitski organ, pošto sve vreme pričamo o srcu kao organu, kao o tim krvnim sudovima, o biologiji zapravo, ali mene zanima ona druga strana, ona o srcu kao, eto, mitskom. Pa ja ću o tom opet odgovoriti kroz Kulija. Možda bih vam mogao reći još koju rečenicu za Kulija o tome. Ja sam ga pitao za to, zašto je kardiohirurgija tako uzvišena i kardiologija, zašto se ona najveća? On mi je rekao da je srce mitski organ. A on je rekao, i ja sam rekao, pa šta ste našli kad koliko ste ga puta otvarali, zatvarali, radili, tako dalje. On kaže, to se ne pipa, to je negde no srca, no to ne hvataju ultrazvukovi, skeneri, čista dijagnostika i tako dalje. Ali upravo zbog tog mitskog organa i mi smo veliki i veliki smo gotovo kao bogovi, ali nismo bogovi. Znate, kažu da je srce neiscrpno za tugu. Jedna ili dve sreće njega preplave potpuno, a sve nesreće se u njemu nastane i mogu da žive kao gosti. Kuli je imao veliki broj različitih prijatelja, umetnika. Rekao sam, svi živi predsjednici Amerike su bili na njegovom rođendanu, uvek je pevao Julio Iglesias. Ja sam jednom pitao zbog čega. On je rekao, upravo zbog toga što je mitski organ taj kojim se mi bavimo, ali Iglesias nije zbog toga pevao. Mitski organ smo rešavali njegovom ocu, pa mi je bio zahvalan. Ja opet gledam na onim snimcima, vidim opet Iglesias i kažem, zašto Iglesias? On kaže, vidiš, kad je bio mali, njega su zgazila kola, malo su mu zgnječila desni lakat i ko je njemu u tom vremenu mogao da poveže krvne sudove nerve bez ja. A kad su mi ga dovodili na kontrolu, onda sam ja rekao, mali, neka ti roditelji kupe neku gitaru, malo vežbaj. I eto tako je nastao i Julio Iglesias. Zanimljiva priča. Sa srce se vezuju i najveće pesme i romani. Za srce se vezuje i njegova duša. Za srce je u stvari pokretač, ne samo kao ta puka, najsavršenija mehanička pumpa, nego i tekako neki dobar, da kažem, osjećaj, nešto što vam stanuje na dnu vašeg srca, tu vam stanuje ljubav. Ako hoćete nekoga da volite, onda ćete mu kazati srce moje ili srce moje postalo hram za tebe, za poimanje tebe, srce moje kuca za tebe, ono emituje za tebe, ritam srca moga je nešto, moje ludo, ono što Španci kažu, corazón loco, sve je to prema srcu. Nisam nešto čuo, da se ne naljute moje druge kolege, da to važi za druge organe. A onda i mi sa, i sfere kardiovaskularne medicine, to ako još umemo lepo tako
zajedno od posla kojim se bavimo i ako umemo da je opišemo, pa onda nas nekako to malo razlikuje od drugih, da ne kažem uzdiže. Jer si imao prilike da pričaš sa tim velikim imenima o duši, o životu, o smrti, o večnosti. Ko te je inspirisao od njih? Kako da ne? Ja sam imao tu sreću da sam u životu sretao mnogo ljudi. Mnogo ljudi. Znate kako? Kažu, ljudi se sretaju, a brda gledaju. Ja sam uvek srećan kada se sretnem sa nekim neobičnim čovekom. Ne od onog koga smrt čini istaknutim ili koga samo televizijske kamere uzdižu. Ja sam voleo obične ljude iz naroda koji su imali duha, kojeg sam ja to posle umeo da nekako preradim kroz prizmu svoje unutarnje ličnosti, da vidim koliko je sama sfera toga bogatstva. Ja veliki pesnik, Aleksandar Leso Ivanović, to je otac onog šahiste Božidara, Bonje Ivanović. On napisao jednu divnu pesmu, Ljudi senke se zove. I on kaže, ima na svetu dobrih, mirnih ljudi što kroz život nečujno i tiho gaze kao da nogom stupaju po pamuku, a naše oči nikad ne opaze ni njih, ni njihovu tihu radost ili muku. Ima ljudi usamljenih i bonih sa obrazima upalim i žutim, što ne čuje im se ni smijeh ni plača, što žive kao samotna i divlja drača, ali sa bodljama unutra okrenutim, da nijednom nikog ne dodirnu do svoje rođeno srce i sebe. Kaže da njih ne vidi naše oko kad ih srijeta, kad tihi prođu u mimogradu mirnu, jer nikog oni ni laktom ne dodirnu u vječnoj gužvi i vrevi ovoga svijeta. I znate kako završava pesmu? A tek kad umru, slomljeni i uveli, objave crni, posmrtni plakati da su i oni sa nama živjeli. I ja sam srećan, ako se sretnem sa nekim od onih, pa makar ih i ja otkrivao, nama onda brzo prolaze sati, minuti, godine, bilo šta, i kako ne mora svak da čita, ali može da ima nešto što u njemu otkrivaš, kruniš, brusiš ili vidiš, i to kad vidim i kod mladih ljudi i mladih lekara, onda ja kažem, ne znaš kakav resurs posjeduješ, vidjet ćeš šta će biti, volim da ga usmerim, volim da mu pokažem i tako dalje. A ovako sam imao prilike da razgovaram sa svima. Sad ću vam reći, ja sam kao brucoško sam došao, nisam propustio da idem na sahranu Ivi Andriću, nisam propustio da odem na sahranu Meša Selimovića, da čujem svaki govor koji je bio tamo i da ga zapamtim na izust, da sa Mihajlom Lalićem razgovaram i da mi bude pacijent, pa onda redom, da ne govorimo o Dobrici Ćosiću, Luletu Isakoviću i mnoštvo ljudi, da se ne govorimo iz kruga od mitropolita Amfilohija, od Vladete Jerotića, od patrijarha Pavla koji je odisao jednom posebnom skromošću i kojim sam slučajno i ja postao interesantan bez ikakve nade da je to moguće da se desi. Tako da sam sretao mnoštvo velikih ljudi i nekako, ne znam zašto, ali nekako sam ja od tih Bojića malo odskakao, verovatno, ne mislim da sam ja ništa bio pametniji od drugih, nego možda sam ja bio na nekim mestima koja su bila tako značajnija, pa su se ljudi za to interesovali. Mi smo imali jednog velikog Bojića. On je Danilo Bojić. On je čuveni inženjer koji je bio glavni za odvajanje Apollo kabine za odlazak na mjesec. Bio je u onoj grupi Majkla Vucelića. Čak američki predsjednik, kad mu je dao najveće odlikovanje, to je bio vreme Neil Armstrong, Michael Collins, Edwin Aldrin i mjesec. To je bila ona materija, instinkta, istorija svesti. Njemu su davali odlikovanje i predsjednik Amerike rekao, pre će elektronski mozak poludeti nego Danilo Bojić pogrešiti. Ja mislim da je on bio najbolji. A on je meni opet poslao jednu knjigu. On je umro pre nekoliko godina. A gde je živao? U Americi, sahranio u Los Angelesu i tražio da mu pošalju jedan kamen
i slipova. Iako je tamo bio i venac predsjednika Amerike i sve taj kamen iz Lipova je pred njegov kovčega spustilo. Kad smo već kod kamena iz Lipova, da ne zaboravimo da ti u Lipovu imaš naravno rodnu kuću, ali imaš i koze, ovce, ima jedna divna fotografija gde je jedna koza na tvom laptopu dodirnula ga, tako? Jer se ona vlada laptopom gotovo kao i ja, znate. Jel uživaš tamo? Pa, retki su trenuci za uživanje, ali ja imam bolesno dete, jedno mi je nažalost umrlo. Ovo bolesno dete iz drugog braka je prošlo veliku, tešku životnu etapu. Dogurali smo do Guinnessove knjige rekorda šta smo sa njim uradili. Blizanci koji su rođeni prevremeno. Četiri meseca prevremeno. Jeste, ali on je, svi su rekli da nikad neće progovoriti, prohodati i progledati. On je ipak heroj jedan koji... Filip koji je danas iskijao na Kopaoniku, ima on dosta problema, ali on iskija, on i hoda, on i piše, on jaše konja i ja sam u znak zahvalnosti prema svima onima koji su pomogli da on preživi, a s druge strane kao pomoć da roditelji nikad ne prežive pakao koji smo mi preživeli. U Lipovu napravio taj jedan regionalni centar za pomoć osobama sa posebnim potrebama, koji smo mitropoliti Amfilohije i ja krstili da se zove Filipovo, koji sam ja uložio sve što imam i koji ću potpisati državi Srbiji onog momenta kad ko će brinuti naravno o Filipu i o tim osobama. Tamo se napravili zaista jedan fenomenalan drveni objekat. Tu se nalaze delovi gdje će moći grupe od po 5 do 10 osoba sa pratiocima da boravi po 10 do 12 dana. Mi smo planirali da najveće imena svjetske medicine za tu oblast dođu u Lipovo. Ovi svi da imaju besplatno, sve je neprofitno. I odatle da se nasnime emisije koje ćemo ja i svi ovi drugi ljudi koji imaju taj entuzijazam i volju pronositi po regionu, unapređivati tu populaciju, ne boriti se za njihova prava, nego ih učiti kako da se hrane, kako da hodaju, kako da sprečimo komplikacije, kako kontrakture, kako da razvijemo psihičku komponentu ličnosti, kreativnu ličnost i tako dalje. I tu sad već imamo i domaćih životinja, sad sam kupio konja, sad ću da ga teram tamo. Sve tu može da funkcioniše, osim što mene još nema, ja na Dedinju obaram rekorde. Ja volim u šali da kažem ko će ako nećemo mi. Pa danas, 29. mart, dakle, je danas, pokušaj obaranja, ali tako, rekorda. Danas, sa kim se takmičimo? Pa mi se, ovo izgleda da je takmičenje, mi spašavamo ljudske živote, mi ćemo spasiti danas 13 ljudi sigurnih komplikacija i smrtnog ishoda koji bi operaciju na srcu jako teško podnosili, zamenu aortnog zaliska. Teško bi se ti ljudi skidali sa mašine za vantelesni krvotok ili bi njihov posleoperativni period bio jako komplikovan. Što ja volim da kažem, to su ljudi koji dišu na škrgama, tako da je ova TAVI procedura, transarterijska zamena tog aortnog zaliska, jedna od metoda koju je država omogućila, mi naučili, učinila do toga da smo mi u jednom danu, pre 2 nedelje, uradili 10 takvih u jednom danu i samo je to uradio Leipzig i mi. Evo, pustili smo ih 2 nedelje, pa ćemo ih danas preteći. Mi ćemo danas uraditi 13 i uradit ćemo, znači, najveći broj procedura u jednom danu u Evropi, kao što smo pre 10 dana uradili 21 operaciju na otvorenom srcu u jednom danu, u onako velelepnim kapacitetima Novoga Dedinja, što je također svojevrsni rekord u Evropi, što su nam čestitali oni koji su do pre nas, a to su bili Nemci, radili 18. Veselin Grozdanić, reditelj RTS-a, je nama dao snimak gde se vidi upravo taj TAVI, jel tako? Ta tako metoda. Je. Vidi se kako ti ulaziš u sobe, kako razgovaraš sa pacijentima koji su operisani, oni su presrećni. To je onako poseban osjećaj, zar ne? Kako nije, to je velika satisfakcija kad vi vidite ljudi sa ogromnim problemima i sutridan odlaze kući rešeni. Najveća mi je satisfakcija svih tog mog ranog ustajanja, dolazaka, odlazaka s posla.
kada... Mene nepristojno mi je da idem u vizitu da obiđem pacijente, zato što hoće svi da sa mnom slikaju. Ne mogu da veruju da sam ja došao da ih vidim. Hoće da pošalju sliku svojoj porodici, ali na pitanje da li ste zadovoljni brigom, negom, pažnjom, odnosom prema vama, to su takvi hvalospevi da onda kažete ne, ipak je ova moja profesija spetinja i ovakvim radom potvrđujem da sam je pravilno odabrao i da je trebam još unapređivati. I odatle ta nova energija i nova snaga. Kako li se tek osjećaš kad uđeš u kuću kod tih pacijenata koji godinama imaju to novo srce, a zapaljena sveća za tebe? Redko volim gde da odem, ali nekoliko puta kad sam bio kod tih ljudi, kad vidite da stavio sliku svetog arhangela Mihajla ili, ne znam, svetitelja, pa i moju još stavio, palio sveću, čovjek oseti nešto. Ja mislim, jednom sam bio kod jednog pacijenta da je bio metropolitan Filokije, on mi je rekao samo: čoveče Boži, ili vidiš da tebe niko nešto ne može, ti si Bogu pružio ruku na veliko. A šta je pisalo ono na zgradi, ovaj, ona dva slogana? Pa jeste, to je u tom teškom vremenu na zidovima je pisalo: ako nemate vezu, ja sam veza, Bojići. I ako vam neko uzima novac, deli ga sa mnom. Ja nikad u svojem životu, nikad nikome nisam uzeo. Šta ti je rekao otac? Milija. Pa on mi je rekao još kad sam išao na medicinu: sine, proklet bio ako se obogatio tuđom bolešću, mukom ili nevoljom, i još prokleti ako svakom ne pomogu, ma koliko da traje i ma kako bilo. I evo ja na zalasku svoje karijere mogu reći da to nikada nisam oskrnavio. Sigurno nikada. A mitropolit, kaži završi. Svakome sam da pomagao, i onome kojima treba i onome koje ne treba. Tako je bio i moj pokojni otac. Mitropolitan Filohije se kladio sa petoricom akademika da ti svoje govore koje tako briljantno držiš u stvari učiš na pamet, i onda je, da bi dokazao da to nije tako, iznenadio te je i prozvao da i govoriš. I ne samo jedno. Molim te, to pred krajima, da imamo to, još to i... To je jedno, moja pokojna majka šlogirana bila je u Igalu, i on me zvao da dođem, ne znam, to je bilo neko primorsko mesto, da li Zelenika? Kuti. I ja sam rekao da ne mogu nikako, kume, da dođem. Ne, nemoj da me nagrdiš, nemoj da ne dođeš. I ja sa ženom odem gore. To je bilo 2-3 hiljade ljudi. Ja sedim, pričao s nekim umnim čovekom, onako brzo mi je prolazilo vreme. Kad on udara nožem, viljuškom o tanjir i kaže: svečanu besedu ima Milovan Bojić. Pravo da ti kaže, Marina, ja se teško zbunjujem, ali nije mi bilo baš prijatno. Moja žena mi je rekla tada: da, prvi put sam te videla da si pocrvene onako. Ja ga pogledam onako i odgovorim ja moju besedu i pitam ovoga gde smo stali. Kaže ovaj: kako gde smo stali, ja nisam bolji govor čuo u životu. Ja kažem: dobro, nema veze. I gledam ja džeda ispod oka, mislim se, stvarno ti ovo nije trebalo, ali ajde. I sad teče ceremonija, proslava, govore vladike, govore gradonačelnici. Čudo, ja njemu kažem: mitropolite, ja moram da idem sad. On kaže: hoćeš. Drži me za ruku i opet viljuškom od onaj tanjir kaže: evo da vam kažem što je besedio Milovan Bojić. Kaže: kladio sam se sa akademicima, petoro akademika, ono večer, i to je preksinoć, da on sve govore svoje uči na pamet, jer sad nije znao ni gde dolazi ni šta radi. Ali ajde ja da se ne bi opustili i tako dalje, jednom on meni kaže: slušaj kume, bilo bi dobro da dođeš, evo mene u manastiru Cetinskom. I tu imam jednog mog dobrog Radovića. I još jedan čovek, iznenađenje je za tebe, da ga vidiš, da mu pogledaš neke nalaze, i ja hoću nešto da te ne priupitam, a neću preko ove sprave. I šta ću ja? Se pokupim, dođem u Cetinski manastir, kao me čeka ispred manastira. Kaže: aj sa mnom samo minut, pa ćemo da odemo tamo. I odvede me tamo gde je ova generacija bogoslova. Mi uđemo unutra, ona puna sala, dele se diplome, završili bogoslovi.
I on ovo me samo ovako kliknu, on kaže, profesor Milovan Bojić drži besedu i hoće da čestita bogoslovima izbor. To je bilo drugi. Ja mu pitam što mi ovo radiš, on kaže da mi se ne opustiš. I vrh vrhova za mene, bare, ovaj je govor o Svetom Savi u Kolašinu 2013. godine, kada je trebalo u stvari da dođe Matija Bećković koji je bio sprečen. To je bilo 2012. Kada si progovorio tako kako si progovorio, čuli smo delić na početku, ali ja bih da čujemo još jedno. Sveti Sava je najveći prosvetitelj, jer je Sveti Sava najveći svetitelj. Gospod Hristos podario je ovom svetu prosvetu koja objavljuje čovek je večno, besmrtno biće, predodređen za život večni i nije nikakav prolazni crv koji obitava na planeti Zemlji. I kako se ova prosveta ostvaruje? Pa kroz svetiteljstvo i zato su svetitelji najveći prosvetitelji. Kakva mi je ono prosveta koja čoveka svodi na nivo majmuna? Kakva mi je ono prosveta koja čoveka svodi na stomak, jelo, odelo, pita se sveti Justin Ćelijski. I nema, draga braćo i sestre, istinskije prosvete od Hristovog evanđelja u interpretaciji Svetoga Save i zato je srpski narod od reda pošao za njim. Svetitelj svetli božanskom svetlošću, osvetljujući put čoveku kroz ovaj svet ka onome svetu. Osvetljujući put smrti, put života, put greha, put vrline. Osvetljuje svetitelj Bogu put kroz ovaj svet i osvetljuje svetitelj đavolu put kroz ovaj svet. Kad Srbin ide iza Svetog Save, tačno se zna za kim ide. Da li za Bogom ili đavolom, da li za grehom ili vrlinom, za smrtnošću ili besmrtnošću. Svetosavska prosveta preobražava rđavog čoveka u dobrog, grešnog u pravednog u svetog, smrtnog u besmrtnog. Kako? Kroz veru, post, molitvu, svete vrline, evanđeljsku ljubav, krotost, trpljenje. I zato je misija Svetoga Save veličanstvena i zato je on istinski ideal za svakog pravog Srbina, srpsku decu i srpsku omladinu. Moram da ti priznam, Milovane, da sam više puta preslušala ovaj govor, a preslušala sam i govor koji je održao pre tebe mitropolit Amfilohije tom prilikom. I govorio o poseti, ja mislim da je bio zajedno sa patrijarhom Irinejem u poseti gruzijskom patrijarhu i on tu govori o miru, o duhovnom miru i o zajedništvu. I to mi je onako bilo zanimljivo jer ti upravo to radiš, jer ti sabiraš, ti si sabornost, ti si taj mir. Ti si nekako kao da si postigao tu onu najvišu hrišćansku vrlinu i mudrost. Obično, koliko Boga nosimo u sebi, koliko smo Hristovi, onda to moramo pokazati pre svega u trpljenju. Čovjek nije veliki onim što je postigao i stvorio, nego što je podneo, što je istrpeo. A da pritom ne okrene otrovnu strelu, da ne ubije brata, saborca, prijatelja, da nema oholosti, zavidi, ljubomore, da se prepozna neki veći cilj. I naravno da smo svi mi različiti pod ovim našim kišnim nebom. Mi smo različiti po svojoj lepoti, po svojoj tragici. Ali ajde da se malo razlikujemo po tome da se ne budemo svi osvetoljubivi, da ne prasnemo, da suspendujemo ili suzbijemo to zlo. Najbolja odluka je činiti dobro, čvrsta odluka da suzbijemo to zlo. I ja sam se trudio, tu bi se moglo slobodno reći da tom svojom osobinom zaista ovako potpuno ovladam. I rekao si da zaboravim osvetu, da zaboravim ljubomoru, mene raduju tuđi uspesi.
druge moji užasavaju i to je ono što je meni krivo i stalno se preispitujem da li sam ja nešto za to kriv. A opet znam da ništa u životu nije uspešnije od uspeha, ništa lepše ne miriše od uspeha i da se uspeh, nažalost, teško oprašta. Ja opraštam, drugi ne, ali ta sabornost i skupljanje ljudi, ono je tako i kod mene, to sam i potvrdio i to mitropolitan Filohije dobro zna i kad smo izgradili crkvu i mi smo 17 godina zaredom okupljali ceo Kolašin i sve ljude ovoga kraja koji su dolazili na naš sabor, nastavit ćemo to i sa mitropolitom Joanikijem, tako i u Beogradu, svuda. Koju crkvu? Crkvu u Kolašinu koju crkvu si ti podigao? Dve sam podigao. Jednu sam skroz završio, od temelja do freskopisa. I to smo se dogovorili da bude u mom rodnom selu. To je moje rukovanje s Bogom i ovi ljudi što su dobili svoje organe, kako su te uspešne transplantacije krenule. A drugu smo napravili u susednom selu. Oni su rekli, evo vidite, Bojić napravio crkvu u svom selu, ajde, evo ja ću da napravim u vašem crkvu Svete Petke. Dosta smo je do sada izgradili, ostalo je da je slikamo iznutra i fasadu od kamena uradimo. Sve sam ostale troškove podneo, sve sam završio. Tako da zajedno sa ovim centrom, sa regionalnim centrom za pomoć osobama sa posebnim potrebama, to je u stvari neka vrsta i moje zadužbine, zato što ja smatram da čovjek je veliki ne onim što ima, nego onim što da. I moje ono što drugom da. A Bogu sam zahvalan da nije bilo njegovog dosluha te 95. godine, ne bi bilo ni transplantacija. Ne bi bilo života ovih novih ljudi. Kao što da nije njegovog dosluha, ne bi bilo ni nas. Goethe je nekada govorio, ako nema Boga, treba ga izmisliti da obuzda ljudsko divljanje. Hvala mu što nas miri, da ne divljamo i što bih više voleo da bude stalno uz nas. Oni koji se u to ne razumeju, onda kažu, neću reći da Boga nema, ali nam je ponekad leđima okrenut. Ne, on nam nikad ne okreće leđa, nego se mi neadekvatno postavljamo i odnosimo prema sebi, svojoj svesti, savesti, pa onda prema njemu i postojanju. Tvoj tim vaskrsava živote, spasava, to su neki drugi novi životi. Hirurzi povremeno pomisle da su poput Boga, zaista, da su bogovi. Znam da nećeš ništa loše o kolegama, daleko od toga, ali kako taj osjećaj nekako da izostane, da nismo svemoćni? Pa znate kako. Činimo čuda, ali čuda prestaju kad počnu da se ponavljaju. I onda želite iznova da budete dominantni, da sve završite. Ne možemo sve. Ljudski život mora imati svoj početak i kraj. Da nije tako, on bi bio lišen svakoga smisla. Ali ja bih voleo da kažem da ovo nije kraj. Čak se usuđujem da kažemo da neka nam je i prokleta majčina utroba ako se sve na ovom završava. Postoji nešto drugo. Kada razmišljam pa mi neko kaže ne može da podnese nepravdu, onda ga ja učim da nema veće nepravde nego kad pravda zadocni, da ona zaista spava, ali nikad ne umire, pre i kasnije ona sustiže, ali ništa su ovo zemaljski sudovi, gore je strašni sud, svi tamo negde ćemo imati gde da budemo i saslušani i raspodeljeni. Nije se sve završilo na ovo zemaljskom životu, važnije je da ovaj živimo dobro i da ne živimo ga uzaludno. Tako i moji hirurzi. Kada ne uspeju, ko je iza njih? Ja. Ali smo mirni i oni i ja kada smo sve od sebe dali da uradimo nemoguće, a toliko smo nemogućih uradili da se ja zaista ponosim i hirurzima, i kardiolozima, i anestezijolozima, radiolozima, mojim medicinskim sestrama. Ponosim se tom školom Dedinja, tom bolnicom koja je odmah drugčija kada uđete, atmosferom, vođenjem samoga Dedinja.
tim mladim ljudima. Bojićeve bebe, sad se setih. Tako je. Bojićeve bebe su jedna fenomenologija koja datira iz 99. godine. Ja sam bio ministar zdravlja. Izašao sam pred tadašnju vladu Republike Srbije da Srbiji treba hitno zaposliti sve najbolje svršene studente medicinskih fakulteta u Srbiji, u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Kragujevcu, mislim Priština da je tada bila. I da sam ja izašao, da je to negdje 1500 ljudi, i kad sam izašao sa tim predlogom za vladu, onda su me svi odbili. Jedini sam ja bio za. Svi su me odbili. Naravno, konsultacija sa predsjednikom Republike, Srbije u sankcijama, umorna, izbombardovana, poplavljena, šta sve nije bilo, i odbio me. Ja nisam mogao s tim da se pomirim. Onda sam imao nešto para privatnih i onda sam dao Negovanu Kljajića, tadašnjem republičkom sekretaru Sekretarijata za zakonodavstvo, da smisli jednu vrstu nekog apsolventskog rada, nekog doprinosa stručno-naučnog, pravnog, da se iskonsulte kako ja te ljude da primim, da oni nekako zakopčaju radni odnos, da im ja to uručim, pa posle da me smene, jer smatram da nikad se nisam bazirao za dužinu i funkciju, nego meni je to bila misija. Ja smatrao da je to neverovatno važno u datom momentu. Ako to Srbija ne prepoznao, onda ništa nismo uradili. I čovjek mi isto gledao, on je isto, on mi je rekao, potpredsjedniče, vi niste normalan čovjek. Ali ja sam njemu dao, Boga mi, 5-6 hiljada nemačkih maraka da angažuje celu grupu. I on se čovjek zaista angažao, imao je stručnjake sa radnog prava, sa, ne znam, svih tih katedri i tako dalje, uporednog, ovog, onog, praktično, ovima iz službenog glasnika. Ja sam rekao, vaš je zadatak da vi meni datog momenta date kopču, ja potpisujem rešenja, nosim u službeni glasnik, kad se osuši, izašlo je ovo, posle toga ja znam šta mene sledi. I mi smo u Medifarmu organizovali prijem svih tih ljudi, dobavili spiskove i ja i svi moji pomoćnici, a tada su bili to Marko Bumbaširović, akademik, Bane Nestorović, profesor, Dragan Delić, profesor, Zoran Kuljača, Boga mi, sve su nas ruke pozabolevale koliko smo uručili rešenja taj dan. I to su te bebe. I slušajte, i sve smo mi to uručili i ja sam se uveče sklonio, naravno da će to biti strašno jezivo, i zvoni mi specijal telefon i predsjednik Milošević pita, Milovane, ko će ovo da plati? Ja kažem, Srbije. Ko ti je rekao ovo da radiš? Ja. On se izdrao na mene svašta, ali ostadoše Bojićeve bebe. To vam je Goran Stevanović, Marija Zdraković, Radmilo Janković i koliko njih. Oni su u periodu od 99. godine na nadalje držali srpsku medicinu i oni su danas oslonac takve medicine i najkvalitetniji kadrovi koji postoje. Pa nije ja bez veze rekao, kaži. Ja kažem, ako ništa drugo nisam radio, eto, samo to što sam uradio, to me također čini ponosnim. Nije bez veze predsjednik Milošević rekao da uz Milovan treba da stoji onaj prefiks ne Milovan. On je nemilovan i čak me to jednom zvao iz Haga, jer je nije mogao da se čudom načudi da su ukrali onu Kulijevu ploču što je bila okačena. Nismo pomenuli ploču koja je predivna, tako, sada jedna je, postoji. Jeste, jer on je tražio, kad je došao Kuli, kad je Kuli trebao da dođe, on mi je rekao obavezno da ga ja primim. Ja sam kao mladi bankar vodio poznate ljude na operacije u Ameriku kod Kulije i tako dalje. I desilo se da nije bio tu predsjednik kad i Kuli, nisu se vidjeli. Ja bih tome pridao značaj da drugi faktori su onemogućili da je i ja budem slavan time da je Kuli došao. Nekako se desila barijera, sve sam ja to shvatio tehniku vladanja, ali u svakom slučaju, kad je Kuli došao i uradio tu 2000. operaciju na srcu, kad je prošao sve to i tako dalje, on je napisao u originalu na engleskom jeziku šta je institut Dedi i napisao jednu rečenicu koja je zaista neoprostivo delovala za moje
protivnike ili da kažem neprijatelje, rekao je da budućnost ove ustanove pod rukovodstvom profesora Bojića izgleda osigurana. I mi smo tu njegovu sliku iz sale, originalni tekst na engleskom jeziku i ovo prevod na srpskom, stavili na 6 ulaza s jedne i s druge strane. To je bila velika, velika, velika čast institutu da jedan kuli kaže nešto o Dedinju. Ostala je ta rečenica pod rukovodstvom profesora Bojića. Onda se desio 5. oktobar, revolucija, i onda je krizni štab pokupio sve te ploče i odneo da ih istopi. I u euforiji revolucionarnog zanosa ogladnele su posle 5 topljenja i otišli su da doručkuju. Ova 6. im je nekako ostala. Ovi kad su videli da su otišli, oni je negde sklonili. I kad se završilo sve, oni su je doneli, tamo mnogo teško. I onda sam ja zvao članove kriznog štaba, sad sam rekao, oni su bili oduzeti potpuno. Kažem, ova je jedna preživjela, sad je okačite malo gore Visočije. Drugi put kad me budete terali, da se bar namučite i tako dalje. Ostala je ta ploča, videli ste je na institutu, ona je kao neki dokaz i svedočanstvo svega toga. E, tada je meni predsjednik Milošević rekao, je stvarno si nemilovan. Tebi je sve dobro, ne uradiš samo ono što nisi započeo, slušao ili ne slušao bilo koga, ali biti samo ispred onoga milovan, nemilovan. Evo, stigli smo do kraja emisije, pa bih da čujemo dva bisera iz tog života, to su ćerke Ivana i Bojana. O tati ukratko je malo 2 minuta da se priča, pošto bi trajala priča jako dugo, ali ukratko jedno viđenje moje o njemu šta bi mogla da izdvojim, da je vrlo posebna, intrigantna ličnost, a s druge strane vrlo jednostavna, običan čovek. Poseban zato što je uspeo da postigne sve u životu na način taj da nikad nije posustajao na preprekama. Uvek je bio je vrlo ambiciozan, verovao u sebe i uvek je dolazio do svog cilja. A što se tiče jednostavnosti, uvek su mu svi ljudi bili ravnopravni, nebitno da li su na nekom položaju, da li je to običan seljak, uvek je svima činio sve, bez i da ih je znao. Tako da, što se tiče našeg odnosa otac prema ćerki, je najbolji tata. Uvek je bio tu da izađe u susret, da pomogne. Gledao je uvek zajedno sa mamom i sa pokojnom bakom da nas izvede na pravi put, da se obrazujemo, da dostignemo neke visine. I ono što je najvažnije u toj njegovoj jednostavnosti, nikad nije zaboravio svoje poreklo. Jer potiče iz jednog malog sela nadoma Kolašina i nikad nije zaboravio odakle je i nikad se toga nije stidio, čak što više uvek se ponosio time i nikad nije zaboravio. Niti poreklo, niti ga je, da kažemo, ta slava, ime koje je izgradio, poremetilo u tome. Šta je sve neobično kod njega? Pa, on je prvo vrlo izuzetno radan i vredan i to je vrlo teško ispratiti karakterno. Uvek ima tu prosto naviku, ustaje u 4 sata i onda s obzirom da on ustaje u 4 i tada kreće radni dan i obaveze, da moramo svi da ustanemo. I uvek je pitanje, kad vi ustajete, morate tada. I također, recimo, kad odemo, često odemo u restoran porodično, pošto njega nikad ne drži mesto, uvek kada on završi svoj obrok i hranu, tad moramo da krenemo, iako mi nismo gotovi, zato što radni dan ide, obaveze slede. Nismo se uvek slagali u nekim stvarima, ali prosto uvek je isterao po svome i na kraju, kad god tako se desi, u nekim odlukama, na kraju se ispostavi da je bio u pravu. On je neko ko ustaje rano, čak po mom ukusu i previše rano, od cik zore, oko 3-4 ujutro, s obzirom da je već u 5 sati na poslu, tako da naša porodična okupljanja umeju da izgledaju veoma zanimljivo, pogotovo ako traju duže od 8 uveče, kada bi tata obukao već u 8 sati uveče pidžamu, pozdravio goste i rekao: dragi prijatelji i familijo, sve što je lepo ima svoj početak i kraj, tako da vas ja pozdravljam, laku noć. I mi bismo ostali da se družimo i služimo do kasno u noći.
Inače, on potiče iz jedne radničke gorštačke porodice, iz jednog malog mesta Lipovo nadomak Kolašina i mislim da je upravo sva ta njegova jačina i čvrstina da vuče korene upravo odatle, što ga je naučilo da bude poprilično neustrašiv. Kod njega me fascinira njegov intelekt i plemenitost i odnos prema ljudima, zato što me je učio da uvek kada je neko prema meni loš, mu vratim najbolje što ja to mogu i da se nikada njima ne svetim, što je on činio, tako da je izlazio kao pobednik iz svih nekih najtežih životnih situacija sa osmehom na licu i jednom čeličnom jačinom koje se ja zaista divim, a nikada nije dozvolio da porodica to oseti. Jako je privatno, jako duhovit i harizmatičan. Kao mlad je raznosio mleko kao student kako bi prikupio novac za svoj džeparac, a kada je bio ispitni rok, mama i prijatelji porodični, odnosno njegovi prijatelji sa fakulteta su nam govorili da je umeo da napuni lavor sa hladnom vodom i drži noge u lavoru kako bi spremao ispita, kako ne bi zaspao. Šta mu zameraš? Aha. Ono što mu zameram jeste što ne provodimo više vremena zajedno, što naravno ima zbog njegovih obaveza poslovnih kao i mojih, ali nadam se da će se to promeniti. S obzirom da pored toga što smo fizički jako slični, slični smo i karakterno, tako da se na dnevnom nivou kad se čujemo posvađamo više puta, ali se isto toliko puta i pomirimo, s obzirom da tato ljutnja traje veoma kratko. Takav je bio još i kad sam ja bila mala i kad učinim neki nestašluk, nikada nije hteo da me bije, iako je hteo da bude strog prema meni, uzeo bi kaiš i onda bi udarao u vazduh, a mene uopšte ne bi batinao. Tako da nekako mislim da je posebno slab na mene, s obzirom da smo jako slični i fizički i intelektualno. Ne pogrešila sam, htela sam da kažem karakterno, a ne intelektualno. Ne bi da tata pomisli da mislim da sam inteligentniji od njega. Vrlo zanimljivu stvar je rekla Ivana ili Bojana. Bojana. Bojana, da si raznosio mleko i ja zamalo da zaboravim. Sad kad sam posjetila institut, vidim da je čisto i prečisto. Jeste. Ali onda sve to povezujem sa onom pričom kada si u Norveškoj radio šta. Ali to je zaista tačno. Naš institut je počeo da se čisti na jedan poseban način zato što sam ja preneo, odnosno tražio od firme koja je pobedila ili je došla na oglas za čišćenje, što sam postavio jako stroge uslove i način kako. A ja sam radeći magisterijum iz tirotoksičnog srca, boravio u Norveškoj i tamo sam preko Jugoslovenskog komiteta za međunarodnu kulturnu i tehničku saradnju dobio, ja mislim da sam dobio na godišnjem nivou negdje malo, 17-18 hiljada dolara stipendiju. Norveška je bila jako skupa zemlja, bila je moja prva supruga sa mnom i ja sam rekao mi moramo nešto da radimo. Ja sam radio u institutu Alfreda Nobela, odnosno u bolnici za bolesti srca i krvnih sudova i endokrinološko odeljenje uticaj štitne žlezde na stanje srca i krvnih sudova. I onda sam video da tamo moram da budem prepodne, popodne, ajmo da nešto radimo. Gde smo mi mogli da radimo bez takozvanu Wachmeister kompaniju? To je kompanija koja se bavila čišćenjem najprljavijih sadržaja koji postoje u našem životu. Obično fekalnih masa i klozeta. I mene to nije bilo strano, teško da radim. Okrenula je moja prva supruga. Pelcovali su nas za rad sa fekalnim masama. Još me pitaju da li, šta ste završili u škole. Pa ništa kad sam kod vas došao. Bili su to sve ovako prilično zapušteni, neugledni ljudi, Romi ili onaj, da kažem, najsiromašniji sloj ljudi. Ja sam prilično izgledao otresitio od njih u datom momentu, ali su nas zapali recimo da čistimo WC, šolje, klozete, čučavce, tamo u okolini Osla. To je bilo jako teško. Mnogo sam se nagutao tih soni, kiselina i čuda. To je bilo zapečeno, teško, ostranjivo i tako dalje. Moja supruga je brzo pobegla, ja sam ostao i bio sam desetar. Desetar znači da sam bio od tih 10 baba koje su čistile taj region, da sam ja bio najbolji i da sam ja bio njima neka vrsta šefa, koordinator. Pa onda opet, pa opet. I kad sam
položio, odmah smo pravili polaganje, ja sam već bio šef smene tu. Onda je jedna baka Roza iz juga Norveške, ona je umrla i posle 7 dana je bila valjda sahrana. Ona me mnogo, onako, razumeli smo se u tih mjesec dana rada i ja sam na simpatičnih nekoliko rečenica na norveškom održao govor, oprostio se od nje u ime svih naš radnika iz Wachmeister kompanije. Onda su me prepakovali da čistim vikendice oko Osla. Tu sam naučio rad sa mopom, čišćenje, to sam odlično položio. Posle su me prepakovali u centralni butik za dečje igračke. Tu je sve bilo u staklu, pa sam položio i pranje stakala i sve sam imao ja te sertifikate uredno. I tu sam, već smo imali u jednom velikom amfiteatru svih nas 700-800 radnika Wachmeister kompanije, imali smo jedan veliki sastanak i svi su pričali. Ja sam samo izgovorio 2-3 rečenice. Mi smo tražili neka naša prava, čistači. I ovaj gazda je, šetajući kroz amfiteatar, došao kod mene i kaže: vi ste ovdje najpametniji. Mislim, tu je jako teško bilo biti najpametniji. Mislim, mogli smo prebrojati zube celom prvom redu, nije ih bilo 5, ali smo... Ja sam voleo i, to, i te ljude, i oni mene. I onda kad sam sve to položio, onda oni meni već daju da čistim butik Kaš. To je jedan veliki butik. Taj se butik nalazi, tamo se zove jedna ulica, Sara ulica, Sara hotel, u stvari centralna ulica, ide gore prema Kraljevom dvorcu. Sa druge strane je veliki butik Kaš u tom vremenu, 85. 6. godine. I tu sam trebao da položim usisavanje. Bili su oštri oni tisoni, končić kad padne, muka se mučiš, kako da mu pronađeš ugao, ali i to sam položio. I već odličan sam bio na magistarskim studijama, odlično mi je to išlo, bio sam najbolji od stranih specijalizanata tamo, ali sam to čuvao kao zmija noge. Jer ako me neko vidi da radim ovom spekalnim masama, ovom ulazim u strogo sterilnim uslovima, čistim, to bi izgubio posao, ne daj Bože. Ali onako, kad god bih imao slobodnog vremena, išao bi tako u okolini Osla, organizovali su se ona posela radnika, naših iseljenika, tada je bila velika Jugoslavija i tako dalje. Tu sam se družio s ljudima. Međutim, gazda me već bio zavolao i rekao mi je kad položim usisavanje da ću biti, postao sam šef svima u butiku Kaš i rekao mi je da mi nudi stalni radni odnos. I ja sam onda poželeo da ostanem tamo. Pitao sam koliko magistar kardiologije ima platu u Jugoslaviji i video sam da ovi daju 9 puta veću platu. I ja kažem: odlično, sad ću ja da ostanem u Norveškoj, pa ću onda da izvučem diplomu kad magistriram. Lepo mi ide jezik, ostadoh ja tamo. Žena već pobegla, majka Bojane i Ivane, vratila se ovamo. Ja kažem: sve ću ja njih da vratim. Imam ja već dobre planove. Da bih ostao, meni gazda kaže, treba da vam da preporuka ambasada Jugoslavije u Norveškoj. Ja ih zvao, oni su htjeli da me u životu čuju. Još kad kažete da ste iz Wachmeister kompanije, odmah misli sve onaj najgori oni talog društveni koji radi i čisti, šta će oni tamo. Tada je bio konzul jedan Bato Đurović, koji je kasnije bio direktor banje u Igalu i posle toga mi je bio veliki prijatelj, ali nije me primio, nije ni znao ko sam. I ja se žalim ovom gazdi i on meni kaže: uzmi preporuku od predsjednika kluba Jugoslovena. I ja odem kod njega, dođemo do njegovog stana i zvonim na vrat, na vratima, interfon pritisnem i na norveškom se javlja dete. I ja kažem na srpskom: ko sam? A dete ne skine ruku sa one, sa interfona, i kaže: tata, ovdje Bojić iz Wachmeister kompanije. A onda, izvinete, kaže: pusti, nemoj tog ovnara da uvodiš gore, da nam unese infekciju. I ja molim, kumim, ali mala, interesantno, ne ume da tog momenta ona čuka, sluša kako ja učem, ja uporan, samo mi treba preporuka, sve, kak je, zalupiš oni onu
onu slušalicu, ja se vratih u Jugoslaviju. I to je neverovatno. Posle toga, posle 20 i više godina, ja sam držao neko predavanje u Silosu na medicinskom fakultetu i tada smo samo mi članovi vlade imali mobilni telefon. I tamo one slajdove dok su mi ovi slagali asistenti, ja potrčem, vidim neka studentkinja, ona ima mobilni telefon i ja gledam, kad ona kaže, tata, onaj što je čistio, da izvinete, govno, u Norveškoj sad držao predavanje. Ja joj kažem, ti li si ta, ona se oduzela. I ja stavim u kola, odvedem je na posao, posle toga sam je sve pomogao i da se zaposli, ugledan je lekar, ali jednog dana ova žena što je pomagla nama čišćenju u kući, kaže mi, jel' znate šta ste dobili tamo među nekim pićima, šta je, ja dobio Rolex. Pogledam ja ono, ne mogu da se načudim. Rolex, zamolim ja da odnesu kod Sajđije da vide koliko to košta, kaže oko 65.000 maraka tadašnje. To je sa ukrasima, sa briljantima. Nesanica opšta, šta ću, kako ću. I na kraju ja smislim da taj upakovan Rolex, vratim ga ja okolo, pa odem u prodavnicu, pa zamolim da tu kutiju stave u veću kutiju, pa da ovu skroz, a na njoj napišem nije to to. Pa onda da namotam što više onih ukrasa po njoj i mašnica. I na kraju pozovem malu i kažem, vaš tata mi je poslao jedan nesvakidašnji poklon, zastideo me, a ja sam bio u moje rodno selo i ovo je nešto originalno, dakle, ja donosim, dao sam to, on me više nije zvao, tu smo se nekako pomirili, ali neverovatno, Norveška i dalje traje, šta se dešava? Primio ja Bojićeve bebe, a Kraljevina Norveška je rušila Miloševićev režim najviše po tome što su sve skandinavske zemlje davale stipendiju našim najboljim sprošenim studentima Beogradskog i drugih univerziteta u Srbiji. I sad oni vide, nema ovih s medicine, svi zapošljeni. Šta je? I norveška ministarka za vanredne situacije dolazi u posetu vladi Republike Srbije. Potpuno slučajno pripada da je ja primim. Zgrada vlade je bombardovana. Ja je primam u mojoj dosadašnjoj kancelariji na Dedinju. Tamo ima moj šef kabineta, zastave Srbije. Ja nju primam, sretamo se u mojoj kancelariji, preko puta je konferencija za štampu i sad razgovaramo standardne, protokolarne, diplomatske i ostale stvari. I sad kako ona izlazi, tako na jezičku od brave tamo kvake, zakači haljinu i ode joj cela jedna žica. Ja joj kažem na norveškom, mnogo vam je lepa ova haljina, draga ministarko, mnogo mi je žao, ali mora da ste je kupili u butiku Kaš. Žena je bila potpuno izbezumljena. Potpuno je bila izbezumljena i hajde što znaš norveški, to može svako da zna. Nego me pitalo, dakle ste vi znate za butikaš? Ja gledam i krenem, gospođo, ja sam ga milion puta usisao. Ona nije znala uopšte gde je. Ništa nije znala pred novinarima tamo ni da odgovara. Ona je bila pod strašnim utiskom. I ja sam rekao da sam ja bio radnik Fakmajste kompanije i ništa više. Prošlo je jedno dva meseca i ja sa u kancelariji tamo, sjećam se, bio je Šešelj, Toma Nikolić, oni su bili potpredsjednici vlade i zovu mene, ja došao tamo, nešto se zezamo, kad ulazi sekretarica predsjednika vlade Mila Katić, sekretarica Mirka Marijanović i kaže, potpredsjedniče, traži vas ambasador Kraljevine Norveške. Ovi skočili na mene, ua, strani plaćeni zapadni špijun i tako. Ja kažem, dovedite ga ovdje. I sad ulazi doteran čovjek i kaže meni, ja kažem, ekscelenciju, izvolite. On kaže, naša ministarka je proverila, vi niste bili samo najbolji radnik u Wachmeister kompaniji, vi ste bili najbolji strani specijalizant u norveškoj klinici. I oni odlučili su da vam uruče gramatu vanredno uspešnog poslovnog čoveka, tako da imam ja i norveško odlikovanje. Neverovatno, rođen da bude vođa i da bude poseban, da bude neobičan, Milovan Bojić,
Ovi govori su potpuno fascinantni, ima i govor povodom 65. sabora u Tršiću Vukovog, govor Kolubarska bitka, govor proboj Solunskog fronta. Kako bih voljela sve to da mogu gledaoci da vide i da slušaoci čuju? Ja bih voljela da te govore negde objedinimo. Ja ću vam reći, ja sam jednom se borio da jedna zdravstvena ustanova zvala se bolnica Ostrog, dobije ime Ostrog, zato što je to onako imalo veliku dubinu i smisao. I onda mi je Amfilohije rekao da to može samo, može da se zove i stovarište i bilo kako, ali ako će bolnica, lečilište, onda treba da patrijarh da saglasnost. Ja sam rekao, kakav patrijarh, ja ga uopšte ne poznajem, videli smo se dva puta. On kaže, kakav svaki tvoj govor zna na pamet. Ja mu kažem, kakav sam i moj govor zna na pamet, pa samo ti idi, idi kod njega. I ja sam se potpuno libio da uopšte odem kod njega. I hoću neću. On mi je dao telefon patrijaršija, jedan dan pozovem i kažem, ovde onaj Milovan Bojić, julovski ministar, lopov, sve najgore ispričam o sebi, računajući da će mi biti lakše da me odbije. Tada su novine sve to pisali, ubica, lopov, sve. Međutim, pita mene taj čovek iz patrijaršijske uprave, kaže, a šta ste vi Milovanu Bojić? Rekao, pa ja sam Milovan Bojić, šta vam? Pa što mrzite toliko sebe? Ma rekao, ja ne mrzim nikog, pa čak ni sebe. Nego tako vi recite patrijarku, verovatno sa željom da me neće primiti. Kad ovaj mene zove, kaže, krenite odmah. Te odmah krene. Ja obuku neku trenerku tu da nešto trčkara i dođem ja kod patrijarha. I sad ja shvatim da on stvarno nešto zna o meni. I kaže on meni, što ste došli, ja mu kažem. I kad je počeo da me pita šta je Sveti Vasilije znam li ja, ja sam rekao, ja sad moram ja da budem ja. I ja sam njemu rekao nekoliko dobrih rečenica koje kao da sam imao epilepsiju ili možda mi udar automatski zaboravljam, ali sam video po njemu da su mu se strašno dopali i da je tražio onoga čoveka da donese ono što se snima. I on je mene snimio to što sam mu rekao i bio je oduševljen. I odmah mi je rekao, imaš naziv. Ali meni je, ko mi je pričao, neko mi je pričao kada je bio kod njega, ako dalje tražiš nešto, ako ti odmah da, onda mu dalje traži. I da li mene pričao, neko je tražio blagoslov da oženi 30 godina mlađu. I neko poznat. I Pavle mu je dao, a posle taj bio pevač pa ga je pitao, vaša svetosti, a zašto ja imam tremu kad počnem da pevam? A on mi je rekao, to ti je što više misliš na honorar nego na pesmu. Ja kažem, sad, kad je on meni dao naziv da se tako zove, ja kažem, ali tu će biti vaša svetosti demonstracije. Govorit će svašta, prošla vlast, ovo ono. Kaže, ništa se ne sekirajte. Ja dolazim i govorim. On je retko kad govorio. I govorio je, znači, da je on znao o meni dovoljno i odjedno počinje da me priča za govor Kolubarska bitka 80 godina iz Ljiga, pa onda Vukov sabor 65 godina u Tršiću i dobro upamtio proboj Solunskog fronta kada je sedeo pored mene, kada sam ja u svojstvu predsjednika organizacijalnog odbora i potpredsjednika vlade govorio i baš sam bio tužan sa govornice gledajući njega kako u stvari spava. A kad sam mu se vratio, kad je ustajao, nije neskromno reći, ja ću ga citirao, on rekao, umnio glavo, nijesam slušao u životu. Znači, on je sve slušao to od mene. I potpuno se pokazalo tačnim da je on voleo tu moju rečenicu, taj moj govor i čak ga je naručivao da ga donesu i da ga pustuju, znači Amfilohije mi je tačno rekao. A kad je bolovao, onda bih ja sa mitropolitom otišao da ga vidim. I već je on venuo praktično i u duboko, duboko odmakloj bolesti. Jednom kad smo bili kod njega na 13. spratu u onim apartmanima na Vojno-medicinskoj akademiji,
njemu mitropolit glasnije na uvo govori: Vaša svetosti, doveo sam vam profesora Bojića, onoga što ste mu osveštali bolnicu. A on odgovara: Je li to onaj što umije da priča? Milovane, dragi, ja mislim da posle priče o patrijarhu Pavlu možemo da završimo emisiju, jer nema šta dodati. Patrijarh Pavla je jedna posebna srpska skromnost. Ispričat ću vam jedan detalj, nije uopšte ni malo slučajan. Kada je se upokojio, ja sam želeo da peške od kuće prođem tu reku kolika je ljudi pored i onda da se dostojanstveno vratim na kraju, da ćutanjem praktično odam u poštu i iskreno divljenje za tu neverovatnu srpsku skromnost, jednostavnost. I kad sam prolazio sa ženom samo pored Saborne crkve, odjednom su se vrata crkve otvorila i nekoliko đakona i vladika je reklo: Vi uđite. I poljubio sam ga u ruku, kao da je sve za mene nastajalo. Kao da se čekalo da ja dođem. I ja se onda vraćam s druge strane kroz Knez Mihajlov i onda mi ljudi prilaze: Sećaš li se kako su ga proglašavali julovcem zbog mene? Razapinjali okolo, a sad mu stali u red da mu se poklone. Posebnost jednog čoveka, kao što je posebnost mog kuma, mitropolita Amfilohija, koji je takođe poseban, patrijarha Irineja, kojega nisam poznavao, s kojima se posle toga veoma zbližio, i kako je ipak ono tačno, ljudi se sretaju, a brda gledaju. Hvala, Milovane, na gostovanju u emisiji Dok anđeli spavaju. Hvala što ste me trpeli. Hvala. Hvala. Živ si onoliko koliko te se sećaju. Koliko te pominju po delima i nedelima, koliko si predmet pesme ili jadikovke, kletve ili zahvalnice, koliko si prisutan kroz potomke koje si izrodio ili potomstvo koje te bezbedno sledilo. Pamte, dakle, vremena i ljudi. Pamte izroda, tlačitelja, ubicu, bezdušnika. Pamte Dobricu, spasitelja, izbavitelja, bogonosca, iscelitelja, svetitelja, učitelja, lekara, zadužbinara. Pamte Kajina, Judu, Nerona, Inkviziciju, Hitlera. Pamte Budu, Hrista, penicilin, slobodu, ozdravljenje, Rastka, Savu, sveca svoga najrođenijega. Pamte učitelja našeg. Zadatak dobrog učitelja je da u svom učeniku probudi učitelja, da ga nauči da zna. Znati da si Milin, a on Milev, a on opet Milin, a on Zukov, a on Mitrov, a on Milutinov, a on Neđeljkov, a on Bojin, a on... Znati da si Bojić, da si Srbin, da si Crnogorac, da si Vasojević, da si Zvezdaš, da si nečiji. Znati da si veliki ne onim što si bio ili postigao, već šta si podneo i strpeo. Znati da si meta onima koje si naučio da streljaju. Znati da stvoreni atakuje na stvoritelja da bi prikrio tragove kako je nastao. Znati, ako si uspešan, neretko si incident. Znati da si predak. Znati da si potomak. Znati da si stariji od pradedova, a mlađi od unučadi. Znati da nisi živeo uzaludno.